Volim leto u gradu. Isprazne se ulice, imam sreće da imam bazen u dvorištu tu na Tašmajdanu, pa mi ne smeta vrućina, osim kada nisam direktno izložen suncu. Vrilina grada čini me spokojnim i imam vremena za sve. Leti najviše čitam knjige, binžujem serije, slušam muziku, koristim svaku priliku da sebi napravim da mi bude ugodno. Opada mi pažnja i volim taj saharski dremež u koji uletim. Razmažen sam, puštam druge da misle umjesto mene. Međutim, postoje ljudi koji ne miruju, koji vode računa o nama, koji čitaju vesti umjesto nas, koji imaju snage i volje da kreiraju buduću stvarnost, koja će barem biti prihvatljiva za život. Gost današnje emisije, podcasta Treći svet, je gospodin Saša Mirković, Mici. Ti si profesor na Fakultetu za medije i komunikacije. Tako, ja kažem, prvi put u životu smo počeli tačno na vreme zato što je to Mici u pitanju. Naravno, to je neverovatno nešto, ali ja nisam znao kako da te predstavim. Ali mi, pošto se znamo 200 godina, aj molim te, šta si ti sada? Pa evo ovako, prvo veoma mi je drago što sam ovde u podcastu i što ćemo imati vremena da pričamo na razne teme, pa da evo krenemo od te akademske sfere. Znači, u ovom trenutku ja sam još uvek predavač na Fakultetu za medije i komunikacije, jako imam znanje doktora nauka. Kada imate zvanje, onda možete na fakultetu da dobijete status docenta. Dobro. Posle izvesnog vremena vanrednog profesora, na kraju budete redovni profesor i onda ste beli medved. Aha. Znači, zaštićen u svakom pogledu. Dobro. U ovom slučaju ja sam akademsku karijeru započeo nakon pravnog fakulteta na Fakultetu za medije i komunikacije i doktorirao sam tamo. Tako da, u suštini, imam taj uvid i kako je na Beogradskom univerzitetu, gde sam diplomirao na Beogradskom pravnom fakultetu pre 25 godina. Dosta je vremena prošlo, pre četvrt veka. Diplomirao bi ja i ranije, nego me je angažman na B92 omeo i nekom je naravno bio prioritetniji u tom trenutku nego da diplomiram. Diplomirao sam znači 98. godine, a doktorirao sam znači 2022. godine. Pre toga naravno pohađao sam doktorske studije, izabrao temu i izabrao nešto što u suštini čini mi se da niko do sada nije obradio. A nije naročito ne na takav način kao što si ti. Ti si meni poslao svoj doktorat, ja sam ga sa zadovoljstvom pročitao i naravno prvi komentar mi je bio da ti to treba da objaviš u obliku knjige i tu nekoj velikoj izdavačkoj kući, jel to je ono u stvari vrlo koketira sa publicistikom, osim nekih par sitnica, ali to nije na nama, to nek se urednici bakćaju toga. Tvoja doktorska disertacija nosi naziv Politička volja kao preduslov i za usvajanje i primjenu medijskih zakona u Republici Srbiji. Ja sam odmah bio u fazonu, čekaj bre Mici, šta sad ti tu, znači, kad sam počeo da čitam, tako dalje, ja sam se zakočio već tu kod političke volje. Ta politička volja meni uopšte nije jasna. Odakle pravo nekome da ima volju, a bavi se politikom? Pa evo ovako, politička volja je preduslov svega. Okay. I ona se sada često pominje. Primetit ćeš da malo pa neko na dnevnom nivou kaže nema političke volje da se uradi to i to. A kada malo zagrebeš i kao ja recimo počneš da pišeš doktorat, onda shvatiš da zapravo o političkoj volji postoji jako malo materijala. Znači, zato što je ona nije istraživana, a sa druge strane je izuzetno značajna. Ona je u domenu nekih drugih oblasti i aktivnosti vrlo prisutna, međutim, u domenu medijske legislative ona je potpuna terra incognita. Znači, apsolutno, niko se time do sada na taj način sistematizovano nije bavio. Zašto je bitna politička volja? Kod nas pogotovo. U demokratskom, razvijenom svetu, koji ima tradiciju parlamentarnog života, politička volja je potrebna kada mi na nivou društva, u okviru vladajuće elite, oligarhije i tako dalje, spoznamo i shvatimo da nam je potrebna određena regulativa, određeni zakon i tog trenutka politička volja je potrebna da se taj zakon napravi, da se on usvoji i da, znači, počne da se primenjuje. Kod nas politička volja je potrebna od trenutka kada mi shvatimo da nam nešto treba,
pa do onoga trenutka kada mi svakodnevno primećujemo da nam je neophodno da se to primenjuje. I kod nas je problem što politička volja mora da bude u svakoj fazi prisutna, jer u protivnom ostaje mrtvo slovo na papiru. A čekaj, opet se vraćam na to, sad vrlo ti to akademski meni objašnjavaš, a ja bi ona da mi objasniš šta znači volja, ko njima dozvoljava da imaju volju? Znaš, da li je demokratija donela to prokletstvo da mi moramo da stalno slušamo nekog koji je gori od nas, jer mi živimo na teritoriji gde će večito biti birani neki ljudi s kojima se ti i ja lično ne slažemo. Nebitno, znači potpuno ne personalizujemo ovu priču, nebitno mi je ko je šta je. Od kad smo klinci bili, od kad smo rođeni, mi smo imali nekog kome smo mogli ladno da budemo opozicija samo našim životima. I čime što čitamo, šta slušamo, šta radimo i tako dalje, i tako dalje. Odakle lagodnost da neko ima volju? Znaš, ko im dozvoljava da imaju volju? Pa, da li je to zakon ili je to u stvari... Ne, to je u principu popularnost, odnosno podrška koju dobijaš na izborima. Jasno mi. I činjenica je da se pitanje političke volje na zapadu i u tim demokratijama uopšte ne postavlja onoga trenutka kada zakon bude usvojen. Zato što se, ako si želeo da ga usvojiš, onda moraš da ga primenjuješ. A kod nas je to opet pitanje volje, da li ti hoćeš ili nećeš. I evo ja ću ti reći recimo na konkretnom primeru ove medijske legislative kod nas. Znači, kada je došlo do smene vlasti 2012. godine, mi smo tada imali medijsku strategiju koju je donela prethodna vlast 2011. godine. Tada SNS koji je došao na vlast je mogao da kaže... mi nećemo ništa da sprovodimo što su demokrate svojevremeno usvojile. Međutim, oni su imali pristup da se to primeni u potpunosti. Znači da sve ono što piše tamo znači da bude sprovedeno u praksi, uključujući i izradu i usvajanje medijskih zakona. I rezultat toga je da su zakoni doneti, doduše sa zakašnjenjem, jer moji prethodnici su malo sporije radili, ali u svakom slučaju 2014. godine u avgustu mesecu su doneta tri medijska zakona. I ti si tada imao političku volju da se to izradi, usvoji i da krene primjena. Međutim, ta primjena i ta volja za primjenom zakona je važila jedno vreme. I onda je ta volja isklapila. I tog trenutka kada ti shvatiš da te volje više nema, onda donosiš odluku da li ima svrhe ostajati u toj nomenklaturi kada je potpuno jasno da si na nekoj vrsti belog hleba, s obzirom da nema političke volje koja bi te podržala, zato što je ona postojala u onom prvom momentu kada je započelo projektno sufinansiranje, kada je, znači, uvedeni su razni novi instituti, kada je država trebala da izađe iz medija, kolokvijalno rečeno se obavi privatizacija i tako dalje. E, onda kad se završi taj prvi krug, onda zapravo dolaze ključni izazovi i tu se pokazuje da li postoji spremnost nomenklature da to sprovede ili ne. Pa naravno, dobro, sad si mi pojasnio tu stvar, ali opet ja se vraćam na Srbiju i ti si pomenuo u svom doktoratu to da države koje nemaju, koje nisu stabilne, imaju strašan uticaj crkve i vojske ili recimo te ono ministarstva za silu, što ih ja nazivam, i da se u stvari političari više plaše toga nego da primene neki zakon koji je potpuno normalan. To ja hoću da ti kažem, ja sam pratio šta si ti radio i znam šta si radio i ono, pošto ja tebi a priori verujem. Naročito kada se radi o tim profesionalnim stvarima u koje ja nisam toliko upućen, i ja znam da si ti sve to uradio kako treba i da je to bilo krajnje dobronamerno. I sad pojavi se neki te kao crkve, ne znam, vojska kome se ti u stvari kao političar moraš da dodvoravaš, ali otkud i policija i vojska to znaju, jebate? Zašto bi se ti njima dodvoravao? Znaš, to je ta neka igranka bez prestanka i to neko držanje nekog statusa koji nikome od nas ne krije. Pa, i neće nam doneti boljitak. Da ti kažem nešto, ti sad imaš ovo što si ti davao primjere, oni su uglavnom vezani za recimo primjere kao što su vezani za aktivnosti ministarstva unutrašnjih poslova, ministarstva odbrane i tako dalje. Ovde imaš drugačiju vrstu, kako bi to mogli da nazovemo, veto igrača.
ti imaš veto igrače, znači one koji mogu da opstruiraju procese na različite načine. Evo, na primer, ja ću se prisetiti momenta kada smo mi, znači, usvajali te zakone. Mm-hmm. Ti si tada imao situaciju da je, recimo, postojao veliki otpor da se konačno država izmesti iz medija. Znači, da izađe iz vlasničke strukture, da se obavi privatizacija. Ono što je problem bio jeste što je svaka vlast koja je bila na ili opoziciji ili na vlasti se zaklinjala da država mora da izađe iz medija. Međutim, sa druge strane je radila sve da to opstruira. I onda kad je konačno došao taj dan da se to uradi, e onda je krenulo kukumavčenje, pa čekaj, nismo baš to tako mislili, nama se sad ne dopada ko je sad kupio to, na što je moje pitanje bilo, pa čekaj, a zašto niste onda kupili kada je bilo mnogo više para, na primer, 2008. godine, odnosno pre ekonomske krize, kada je ovde posle došao i Telenor, vi ste imali u investiciju od 1.700.000.000 evra, gde ste imali nikad bolju situaciju za kupovinu medija, međutim, tada nije ta nomenklatura imala političku volju. Evo, opet se vraćam. Jasno, jasno. Na političku volju. Obaveza izlaska države i privatizacije medija je postojala još 2006. godine. To je moralo se završiti 2006. Mi smo... Znači, mi smo već 16 godina... Mi smo, jeste. I onda se, šta god mi, sad ne ulazim i u to ko je kupio, na koji način i tako dalje, ali mi imamo situaciju da mi 2022. godine privatizujemo politiku. Dobro, da, jasno. Znači, 22 godine posle 5. oktobra. Neverovatno, da. Sad, nek tako kad mi pričaš, znaš, ja počinjem da razmišljam, ta količina, kažeš malo pre, nisam na vreme stigao da diplomiram, diplomirao sam pre 25 godina, znaš, meni ono kao totalno ludilo, pošto smo se mi upoznali neposredno prije nego što si otišao u vojsku, dakle, mi smo bili deca kad smo se upoznali, znaš, sad odjednom kao neki mici koji si uvijek bio sinonim za ispravnost, kao ti si diplomirao pre 25 godina, to je meni nekako logično, ali sad kad mi pričaš to 2006. godine da je to bilo, pa ja znam koliko su bili, ne mogu da kažem jeftini mediji, nego ko je sve, znam dosta drugara mojih, počeoši od Bojane Maljević i tako dalje, koji su imali medije u rukama i koji su na kraju krajeva se izborili svojevremeno za neku poziciju u društvu, za te nacionalne frekvencije i tako dalje i tako dalje. Koliko se to u stvari ništa nije promenilo, koliko je to u stvari unazađeno u ovom trenutku, a gledaj sad, najveća fora je u tome što sam ja, pošto kažem ti, ja neke ljude prosto volim, i kad sam slušao da si ti jedan od ljudi koji podržavaju cenzuru medija, pazi ti šta su ljudi pričali o tebi, ne, ozbiljno ti kažem, ti si dobar čovjek, ti nećeš to da laneš, razumeš, ali meni je bilo u fazonu, jeste vi bili normalni, kao, halo, zemljaci, pa ne pričate vi o Saši Mirkoviću iz Zaječara, nego našem Miciju, kao naš Mici da radi nešto protiv toga, to je nenormalno bilo. Razumeš? I sad kažem ti kad meni to objašnjaš, onda ti shvatiš da su sa svih strana tu čopori naletali, koji su pre svega bili neinformisani. Oni ne znaju šta bi radili s medijima. Oni ne znaju šta je slobodan medij. Pa evo ovako, ajdemo sada prvo. Znači, ajde. Kada ste na javnoj funkciji, a ja sam bio na jednoj vrlo visokoj funkciji, znači 3 godine, što kao pomoćnik ministra za medije, što kao državni sekretar. Dobro, ako drugi, Miciju, pa, znaš šta? Ja sam uvijek bio u fazonu, ako bi drugi bio bolje za to od ti tebe. Ti koji pričaju takve neke ružne priče, oni su među onima koji nikada nisu želi da izađu iz takve lagodne pozicije. Normalno. Ja sam se prihvatio u momentu kada sam dobio ponudu da kao nestranačka ličnost, kao ekspert 2013. uđem u vladu sa idejom da se konačno donesu 3 zakona. Znači, zakon o javnom informisanju i medijima, zakon o elektronskim medijima i zakon o javnim medijskim servisima. I to je bila moja misija, zato što sam ja pre toga bio u radnoj grupi koja je radila na tim zakonima. A onda sam, kada sam ušao u ministarstvo, shvatio da ako postoji politička volja, opet se vraćam na nju, mi to možemo brzo da uradimo. I mi smo zaista, od trenutka kad smo ušli u ministarstvo do trenutka kad su 3 zakoni usvojeni, to prošlo je manje od 10 meseci. Što je neverovatna brzina. Ekspeditivna, da. Onda ti to usvojiš, ti počneš to da sprovodiš. Znači, pritom, sadržaj tih zakona je bio istovetan
onom sadržaju pre ulaska u Skupštinu. Zašto je ovo bitno? Zato što se često događalo da zakoni izgledaju dobro u javnoj raspravi i u formi nacrta, a onda uđete u parlament, što je bila moja noćna mora, da nekim amandmanima se potpuno promeni srž, suština zakona. To se u ovom slučaju nije desilo. I sve ono za što smo se mi zalagali je zapravo u tim zakonima. E, onda kreće realizacija i onda ljudi shvate da ja zaista mislim ozbiljno. Znači da ja imam... Znači, drugim rečima, imam jedan, s obzirom da se toliko dugo znamo, menadžerski pristup. Ja nisam došao tamo da blame i da trajem, da životarim. Ja sam došao da odradim jedan deo posla, znači da imam biznis plan, mislim neformalni, i da kažem, slušaj, mi ćemo doneti zakone, jer koja je svrha da se ja prihvatim posla, a da za početak zakoni ne budu usvojeni posle toliko godina, zatim da se ti zakoni sprovedu, da okončamo šta se već može uraditi, i naravno da je to za mnoge ljude, kao čekaj, prvo su bili, ma ne, nećeš uspjeti da usvoji zakone. Onda sam uspjeli, zakoni su usvojeni. Onda nećeš uspjeti da ih sprovedeš. Onda je krenulo sprovođenje. I tu su se onda mnogi osetili ugroženim. Zato što su neki monopoli koji su do tada postojali, neke urbane legendi da nešto ne može, ne valja, ne, tako dalje, odjednom se pokazalo da to može da se menja. I onda naravno kreću priče. Ti naravno kada radiš taj posao nemaš vremena da odgovaraš na te priče, ali je činjenica da je iskustvo rada u državnoj upravi nešto što možeš da, da imaš kao prednost u odnosu na sve one koji tu vrstu iskustva nisu imale. A ja sam napravio ceo krug. Od nekoga iz Radija B92, odnosno Ritma srca, preko, znači, Anema, do ministarstva i akademske sfere. I kada obrneš ceo taj krug, onda šta ti drugo preostaje nego da sedeš i napišeš doktorat. Ne, ali ti imaš, ovaj, kako ti kažem, potpuno pravo da pričaš tako, mada si to u kontri. Ti si mogao da iz javne službe da napraviš taj privatni krug, ali ti si iz privatnog kruga napravio do državnog, što je samo jedan kvalitet više u životu. I to kad si sad rekao da si ti došao tamo pod mandatom da sprovedeš to što si mislio, ja kapiram ono i neko potpiše za Zvezdu 4 godine pa ostari pa ne može da igra fudbal. Znači, stvarno si otišao tamo da uradiš nešto. Yes. A ne, znaš, ne mogu da zamislim da postoji ono nešto kao što bi ti, zašto bi se ti prihvatio nečega što ćeš kao da živiš do penzije tamo, da blejiš po kancelarijama, ne, to je prosto nemoguće. Postoje ti medijski zakoni, kod nas su vrlo, vrlo, kako ti kažem, vrlo precizni i vrlo lepo govore šta treba raditi i kako treba raditi. Međutim, potpuna, ne mogu da kažem anarhija, pošto sam ja ono provalio u poslednje vreme, posle razgovora sa Veljkom Lalićem, ja sam provalio da sam ja anarholiberal. Kao to mi je sad mi je to novo životno opredeljenje. Ne mogu da kažem da vlada anarhija, nego vlada nešto što ja ne mogu da definišem. Pre koliko godina, 12 godina ili 16 godina su podeljene te nacionalne frekvencije. Sećam se gužve oko toga da li će RTL da dobije ili neće, bla, bla, bla. Dobili su B92, dobila je Happy, dobio je Pink, dobila je Prva i naravno javni servis. Sad, umeđu vremenu se desilo to da su svi oni koji su podobijali po nekim elaboratima koji su tada priložili, danas to više nije, ne postoji. Ajmo ovako, ajde. Da bi ovo što nam se danas... Ti događa, si profesor, ja moram razumeli. Da sutim, ja sam džak. Ne, ja ću to vrlo onako... Ja sam džak, ja ću u tim prizemno i razumljivo da objasnim. Tak, znači, kao da meni objasnjavaš. Da, da. Znači, sve što nam se sada događa ima svoje korene u prošlosti. Normalno. Znači, neću da idem u 90. Zadržim se na onim što se događalo posle 5. oktobra. Pa i dobro, ajde, to je neka naša nova istorija, stvarno ne treba više da idemo dalje. Ne, zato što doktorat se bavi i 90-im, ali konkretno ovde mene zanima ono što smo mi očekivali da će se desiti posle 5. oktobra. Čitao sam ja ono naše očekivanje posle pobede. Jeste. Posle pobede i demokratije. Jeste. Kao, sad mene više interesuje, majke mi, ono kao neko ko voli marginu, ko izučava te neke marginalne i istorijske pojave i sve, mene interesuje šta se nama desilo posle 5. oktobra. To 90-ih, 80-ih mi je jasno potpuno. Znaš, kao tad su nas ono, džiberi su nam prošli ispod radara i napravilo se to što se napravilo, nećemo da se vraćamo, ni ja nismo učestvovali u sukobima sa ljudima i ja to uvek govorim i napominjem. Strašno me zanima šta se desilo posle 2000. Pa evo, dovoljno je da kažem, znači da je
prvi zakon koji je donet u sferi medija, donet u leto 2002. godine. Znači, trebalo nam je skoro dve godine da donesemo prvi zakon, to je bio zakon o radiodifuziji. Dobro. To je ovaj zakon koji reguliše upravo raspodelu frekvencija. Od trenutka kada je taj zakon donet, pre 20 godina, to je ovo leto, pre dve decenije, sredina jula meseca, dobro. Znači, do trenutka raspodele frekvencija, prošlo je još dodatnih 4 godine. Dušane. Pa šta ste uradili, brate? Pa šta se uradilo? Čekaj, zar ti ne pada na pamet da je nekome bilo u interesu da očuva monopole i pozicije stečene u medijskoj sferi tokom 90-ih? Čekaj, ja sam bio tada na 92-ci, tada smo Gorica i ja radili onaj jutarnji program. Ja znam da se tu nešto, da ste vi stalno bili jako uposleni oko cele te priče i ja znam da je to jako dugo trajalo. Ja sam otišao 2004. To se još nije definisalo, a kad smo prešli u zgradu na Novom Beogradu, Gorica i ja smo otvorili taj studio, sećam se, sve je nekako bilo idemo na bolje i onda je došlo do toga da ste u Expo centru slavili godišnicu 92-ke, pa kao ti Čalije Vera nešto od dela, pa dolaze tu raznorazni nešto, pa smo nešto, Alisa i ja sećam se, stajali sa strane i baš smo ono, smejali se, komentarisali smo gde su naši drugari dospeli, kao maltene ste bili u funkciji nekih državnika, znaš, ko je sve prolazio i ko vam se sve poklanjao. I sad odjednom, posle svega toga, vi ste postali ono public enemy, jebate, naš u nekoj priči, zato što ste, a vi ste 100%, ja ne znam, ja možda grešim, ali vi ste 100% radili sve ispravno i po zakonu. Pa, evo, dovoljno da kažem, znači da je posle 5. oktobra prva pogrešna odluka je bila moratorijum na frekvencije, koji je tada uveden na saveznom nivou, to savezni ministar telekomunikacija je bio Boris Tadić. Mi smo Borisu rekli, nemoj to da radiš, zato što će to da nagradi monopole iz 90-ih, a nama će onemogućiti da dobijemo nacionalno pokrivanje. I tako je bilo. Da li je, recimo, tebi normalno da posle 5. oktobra ova zemlja nema godinu i po dana ministarstvo koje se bavi medijima? Naravno da nije normalno, pa sve je bilo nenormalno. Rezultat toga je zakon o radiodifuziji 2002. a zakon o javnom informisanju i medijima, znači prvi zakon posle onog drakonskog zakona 98. Kojim su uništeni mediji. Znači, 5 godina kasnije ti dobijaš novi zakon. I to kada, Dušane? U vreme vanrednog stanja. Zamisli ti kolika treba da bude jaka politička volja da se ti u momentu kada ti je ubijen na onakav način prvi demokratski izabrani premijer, dobro, ti u vreme vanrednog stanja izguraš zakon o javnom informisanju i medijima. Zašto? Zato što je to preduslov da Srbija i tada Crna Gora u zajedničkoj državi uđu u Savet Evrope. Znači, mi imamo razlog da nešto proguramo u takvom trenutku dok je potpuno nejasno kakva je budućnost ove zemlje, šta nosi dan, šta nosi noć. Šta nosi sledeći minut, a ne dan. Jeste. I ti sada, znači, to se događa 2003. Dušane, znači, kako kažem, Zoran Đinđić, pokojni, nije dočekao zakon o javnom informisanju i medijima, zato što su postojale dvorske igre i razne lobiranja, kako to treba da izgleda, i, znači, rezultat posle tog zakona, onda sledeći bitan korak je upravo ova prva raspodela frekvencija. 2006. godine, znači, evo sad ću ti reći, mi sa B92 smo rekli, ljudi, ova zemlja nema mogućnosti za više od 3 nacionalna emitera. U tom trenutku. To podrazumem, javni servis isključuje. Javni servis isključuje, znači ima RTS 1, 2 i još 3 frekvencije. Još 3 frekvencije i govorimo o analognom vremenu. Okay. I mi smo tada neformalno lobirali, govorili, ljudi, dozvole treba da dobiju u tom trenutku Pink, BK, dobro, i B92. Dobro. To niko nije hteo da sluša, već je raspisano 5 frekvencija. Aha, oni su već tada ponudili 5. 5. Ko je peta bio? Pa peta je bila Avala. A, da, Avala. Peta je Avala, znači... Okej. Čekaj, umeđu vremenu je Karić prestao da postoji.
Pa je to bio Fox. Pa da, bio je Fox, dobro. Pa je, imali smo Happy i Koševu koji su šerovali jedan kanal, imali smo Avalu, imali smo B92 i Pink. Tačno, Avalu sam zaboravio. Avalu. E, dobro. Avala 10 godina ne postoji i ta frekvencija je upražnjena. Ali to sad više nije bitno, doćemo dotle. E, čekaj, Avala Bojana Lekić, je li tako? To je, kad je, to je u poslednjoj fazi. Kad je Željko nešto tu bila savunio. Prva faza je bila ona, ako se sećaš, emitovali su iz zgrade Comtrade-a. Sećaš se? Ne, da, sećam se toga. Bilo. Ne, nego ti kažem, znam da je Željko Mitrović se pojavio kao, otkupio je taj kanal Avale. Šta je s tim kanalom? Koji je to kanal? E sad, to je kanal koji je već 10 godina prazan. Znači, ne emituje se ništa. Ne emituje se ništa, da, to je ta peta frekvencija koja se sada spominje. Zašto se ona ne raspodeljuje? Znači, da. Ne postoji. Pa ne, ne puštaju ni muziku na tome. Ne, ima ništa, to je potpuno prazno. Bože, znači, Bože, nisam znao. Ono što je bitno je da je u toj prvoj raspodeli već bilo jako mnogo, ajde kažem, skandala. Evo, navešću par. Znači, imali su situaciju gde je, znači, sa računa Pinka uplaćeno 18 miliona dinara za račun druge televizije, koja je direktno bila takmičar za frekvenciju. Konkurenciji. Da. I to je kao prošlo. Onda, date su frekvencije televizijama koje još nise bile u etru. Što nije, to je Fox. Dobro. I druga je Avala. Da, one nisu imale još program. Jest. Nisu ni bile. I onda je tada bilo propisano da će one u roku od 2 meseca da počnu sa emitovanjem. Okay. To se naravno nije desilo. I šta smo mi radili? Politička volja je bila tada toliko jaka da su oni menjali zakon da bi promenili sa 2 na 4 meseca. I to je takođe prošlo tada. Ja, Bože gospode, to se zaboravlja, to je bila moja želja da takve stvari između ostalog ostanu zapisane, da bi moglo da se razume mnogo bolje kako smo došli ovde. Znači, mi smo pre 16 godina isto tako imali skandale i to je prošlo bez ikakvog problema, da ne pričam o načinu kako je nastao sadašnji REM, odnosno nekadašnji RRA. Republička radiodifuzna agencija. Znači, kako je tu, koja je uloga bila Nove demokratije, raznih poslanika, mešetara, koji su menjali, znači, saziv koji je trebao prvo da ima 15 ljudi, pa je onda reprezentujući mnogo širu populaciju i sve segmente društva, da bi se onda to svelo na 9. Unutar tih 9 je bilo potpuno jasno da 5 glasova ima država na neki način, i da može da uvek ima većinu i da odluči. A dobro, oni su se obezbedili. Oni su se obezbedili. Naravno. I tu smo mi definitivno shvatili da je đavo odneo šalu i da stvari neće ići na dobro. I onda je posle te raspodele, taman kad smo mislili da su stvari, upravo ovo što se ti napomenuo, krenulo je nekom uzlaznom linijom, ako ništa drugo u nekom biznisu i tako dalje. Učinilo se u jednom trenutku. Jeste, ali se onda desila 2008. Dobro. 2008. je jedna od ključnih godina ovdašnje medijske scene, od kojih se mi zapravo suštinski nikada nismo oporavili. Zato što ta šteta koja je tada načinjena o ovoj sceni je zapravo na neki način u suštini izbrisala, između ostalog, i B92. Vi ste ekonomski udavljeni, ono, da uprostimo stvari. Pa, na neki način, zato što, recimo, da simplifikujem, 2008. su naši troškovi bili u 2010. godini, a prihodi su otišli u 2006. Kapiram, i taj gap, taj vakum niko nikada nije uspeo da nadomesti. To je taj veliki udar koji je zapravo ovde koštao mnoge i egzistencije, razvoja i tako dalje. Jeste, a zato što ste vi ste imali nacionalnu frekvenciju, umjesto država da stane iza vas, koji ste vi ste počeli, ono, ne mogu kažem mi, vi ste počeli sa ono, muzika, kultura, umetnost, s tim da ste imali jake vesti, ono, u sopstvenoj proizvodnji niste se ono dodvoravali da uzimate vesti sa javnog servisa, i vi ste tu počeli da smetate
ne državi, zato što naš svako ko misli liberalno ili svako ko ima drugačije mišljenje od oficijalnog, ma kakvo to mišljenje bilo, da li se slažemo u boji majice ili ne, vi predstavljate opasnost, vi predstavljate pretnju, naročito ako ste ono jaki individualno kao što su bili vaši ljudi koji su radili 92-ku. I meni je to okej, potpuno jasno, ali nije mi jasno zašto. Zašto su smetale neke stvari, i dan danas mi nije jasno zašto ti i ja nekome smetamo, a znaju da ne mislimo kao oni, i znaju da ne mislimo oficijalno, i znaju da će se ti predržati zakona nego meni popustiti, ma koliko dobro da se znamo, i zašto to ljudima smeta? Pa, evo, konkretno... Ne kapiram, naš, i Željko Mitrović kad je dobio Pink frekvenciju, bio mu je Miša Kovač i Crkvenjakov su mu bili urednici dnevnika, pa Tanja Jordović mu je bila urednica programa, pa je bila Vojtehovski. Znači, on je imao okej, kao zamazuje oči nekome, ako je uopšte i zamazivao tad u tom trenutku oči, jer ja ne mislim da je on mislio da će se baviti zadrugom po ceo dan. Znaš, kao prosto, bilo je nekako drugačije. Pa, bilo je drugačije, ali i svet je bio drugačiji. Jeste. Svet je bio drugačiji i ne, kako ti kažem, treba da imaš u vidu činjenicu da je ovde ono što je radila 92-ka u, recimo, domenu istraživačkog novinarstva. Bilo nešto što je svakako preko onoga što je radio, recimo, Insider i tako dalje, naravno, bilo od neverovatnog značaja i za društvo, i za nas kao stanicu i tako dalje, ali je sa druge strane to sa sobom nosilo veliku cenu, koja je plaćena na kraju time da 2022. godine od svih medija suštinski koji su dobili frekvenciju, ako govorimo o toj o koru. Dobro. Jedini koji ne postoji je onaj B92. Svi ostali su opstali. Svi su opstali. Uključujući i, kao kažem, one koji su bili potpuno na margini po svojim rejtinzima, popularnosti i tako dalje, što ti šta govori? Znači da je postojao konsenzus u tome, znači političkih elita, da B92 je tu jedan nepotrebni i neželjeni svedok koji treba skloniti na isti onaj način na koji, ja mislim da je postojao konsenzus i početkom bombardovanja. Znači da mi nestanemo. Samo ono da je gasi ovo. Nije nas želeo ni NATO, a nije nas želeo ni Beograd, jer bismo mi, kakvi smo bili ludi, išli tamo gde su ovi bacali bombe i radili ono što smo radili svih godina pre toga. Ne, ali ja se sećam, vi ste bili ono malo nenormalni. Ja se sećam dan kad je ubijen Slavko Ćuruvija, ja sam to večer video Verana i Lolu u Belom Jugu. Ono Verano olupano, Lola što je vozila, ja sam pitao, jesi ti bre normalno što se vozikaš ovuda? On je rekao, ha, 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 nešto u fazonu, aj glavanje ne lupete, kao, ko će mene? Znaš, kao, tad je postojalo neko, u stvari, svi smo mi saznani bili od tog ludila, a sad je neko, kad ga je dočekalo to što je dočekalo, neko je prošao ovako, neko je prošao onako, neko bezbolno, neko nebezbolno, ti si sreća pobegao u učenje i u nauku i počeo si sebe da nadograđuješ, došao si do tog nekog kao profesor svog zvanja, za 3-4 godine ćeš biti taj beli medved, za sad si suri medved, tako da ono, znaš, prosto ne sumnjam da ćeš uspeti da nadjačaš sve ovo što se dešava i ove gadne trenutke, jer ti kao neki kišobran, ti vidiš sve, jebate, znaš, i ti prosto sa takvim znanjem treba živeti normalno, znaš, treba imati i porodicu i gajiti sina, znaš, u takoj sredini, a znaš da iza svakog ćoška vreba nešto što nije normalno. Pa, kad čitam novine, kada čitam bilo šta, ja čitam između redova, naprosto sam tako bažaran. Da. Znači, i bez ikakvog elementa paranoje ili bilo šta, znači naprosto pokušavaš da vidiš kakva se poruka šalje, kakva je ideja. Poruka je i kada nema poruke, poruka je i kada je puka banalizacija. Znači, činjenica da ja stalno govorim da bismo razumeli ono što nam se događa, moramo da se vratimo u prošlost, je i zbog toga što smo mi imali mnoge epizode koje su u suštini bile, pa mogu slobodno kažem, sramotne za, ajde kažem, samo poimanje demokratije kao takve. Dobro. Znači, seti se, na primer, 2010. godine. Da li se sećaš, na primer, da je malo falilo da vlada padne,
zato što je trebalo izglasati izmene zakona o informisanju, gde je, na kojima je insistirao tada G17 i Dinkić i tako dalje, zato što je u svom ratu protiv tabloida po svaku cenu želeo da im dođe glave. Sad, kada znamo kako se uzdigao Dinkić, dobro, on je obrnuo ceo krug i na kraju su mu oni postali neprijatelji. I, znači, ta vlada samo što nije pala, jedva su uspeli da nakaleme 126 glasova, uključujući da je SPS odbio da glasa. Ti imaš u mom doktoratu spisak svih tih poslanika. I to je jedna, ja mislim da bi mnogi voleli da taj spisak ne postoji i da se to zaboravi, zato što su te izmene zakona posle proglašene neustavnim. Oni se proglašene neustavnim. Čoveče, šta su oni radili? Pa to kažem. I onda se posle čuo, to je bila 2011. godina. I onda dođemo u 2011. godinu i u 2011. godini se pojavi jedan vrlo značajan dokument, a to je izveštaj Verice Barać, odnosno Vladinog saveta za borbu protiv korupcije, o kontroli medija u Srbiji. Analiziraj malo, vrati se unazad, kako je propraćen taj izveštaj. Bila je tišina. Svi su čutali. Čutali, da. I to, o tome takođe pišem. Znači, imaš, posle izvesnog vremena se oglasilo par njih, koji su, neki su se saglasili s nekim stvarima, neki su rekli da to apsolutno ne odgovara istini i tako dalje, ali je činjenica da do ovoga trenutka to ostaje kao dokument koji nije nasledio nikakav sličan dokument. Znači, ne postoji. To je bilo tada. To je u stvari poslednji krovni dokument. To je poslednji, to je dokument koji su oni doneli, koji su taj kontroli, posle su imali još neke dokumente vezane za medije i u vreme kad sam ja bio u vladi, ali zašto ovo pričam? Zato što ti je tada, da bi nekako tu štetu koja je napravljena tim, štetu vlasti, koja je napravljena tim izveštajem, oni su brže bolje pokušali da premoste usvajanjem prve medijske strategije. I to je ta medijska strategija koja je doneta 2011. i važila do 2016. godine. Dobro. I 2012. se desila promena, onda su došli zakoni i u međuvremenu mi smo imali, da se vratim na frekvencije, 2006. su podeljene, one su 2014. godine samo produžene. A dobro, to jeste, da. Jeste, i bez ikakve analize, bez, znači, ikakve evaluacije. Bez elaborata, čita da o čemu se tu radi. Elaborati su isti oni koji su bili 2006. Samo su prepisani onda prilike i to je već to. Već avale nije bilo u etru. Pa čekaj, ni 92. otprilike. Tada je već 92. Ne, 92. je već imala novu vlasničku strukturu. Ali je otišla sa starim elaboratom. Nije ni išla nigde. To je ta dozvola koja je tada dodeljena. Da su Grci bili, ili to? Jeste, samo su Grci upisani na osnovu te transakcije. To je ono što ste vi radili, oni su samo to... Da, to niko više nije. Sada se prvi put pominju te elaborati zato što 2014. oni nisu ni razmatrani. Ali NUNS insistira sad na tome, to sam video, tako? Pa ne, insistiraju svi. Dobro, ali kao ovi su se nešto sad odjednom našli to, neću nikog da vređam, naravno, opet je našli da se prave pametni sad 2022. Oni insistiraju na elaboratima o Pinku. Šta očekuju? Dobit će kristalno jasno da tu ima i dečeg programa i dokumentarnog programa. Mislim, znaš, kao svi uslovi će u elaboratima biti ispunjeni. To i ja i ti znamo, tako da... Pa dobro, papir trpi sve, to smo pričali. Pa ne, naravno. Ali je činjenica da sada mi imamo sledeću situaciju. Ovde je, Dušane, problem u tome što je raspisano samo 4 frekvencije. Nema nikakvog razloga da bude raspisano 4 frekvencije. Kako misliš samo? Znači... Samo, zato što? E, pa sad se vraćam na zakon. Znači, trebalo bi više da bude. Zakon o elektronskim medijima, koji smo doneli kao jedno medijski zakona, je bio preduslov da bi se izvršila digitalizacija TV signala. Šta znači digitalizacija TV signala? Da li si, kad odeš negde, pa upališ televizor na selu, na planini, se igde susreo sa onim snegom? Ne. Više to ne postoji. Pa to je posledica digitalizacije. A to je bilo 2015. Od 2015. više nema snega. Da simplifikujemo. Dobro, ali ja znam... Digitalizacija, mi smo kasnili, ali na kraju, kao i uvek, uradimo stvar na kraju. Da. I uradimo je sredinom juna i digitalizujemo TV signal. Od tog trenutka, prvo, televizije više nisu televizije. One se zovu
pružaoci medijskih usluga. Okay. To je formalno. Drugo, dozvole se ne izdaju za emitovanje. Dozvole se sada daju za pristupanje digitalnom multipleksu kojim se pokriva teritorija države. To okay. je jedno dugme koje vama na osnovu dozvole omogućuje da možete da se vidite na teritoriji cele Srbije. Znači moja strina tamo u nekim Moravcima pored Ljiga, ona može sada da... Može kada dobije, kada imaš tu dozvolu ja. Za nacionalno čekaj, emitovanje, odnosno multiplex. Od vremena digitalizacije, to ajde 2015. Jeste, jeste. I ovaj podcast se radi ono zbog digitalizacije. Te nacionalne frekvencije analogne, tako da ih nazovemo, one koriste samo za to van Beograda. One više ne, analogne više uopće ne postoje. Pa to ti kažem. Više ne postoji, to je, a ovo je analog, zato ja kažem da ovo što radi REM je analogni pristup digitalnom resursu. A ne, oni to kod vrte, oni fiksni telefon. Ma da, potpuno naš, on, nema svrhe. Da, nema svrhe ni postojanje tog tela, po meni, pošto oni... To je, pa na ovaj način na koji sada funkcioniše, slažem se sa tobom da je krajnje diskutabilno. Znači ja pričam ono, ja više pričam ono, kako ti kažem, kafičke priče i ono lične utiske nego iz pozicije tebe koji si bio tamo i koji si u vladi i koji si sve to prošao, kao što ni savet za štampu. Ja, moja draga drugarica Tamara Skroza koja je u tom savetu, ja sam je milion puta rekao, zašto vi služite tamo, držite lastiš, ono kao da se tužakate po, na Informer, po Twitteru, mislim, ja ne kapiram naš savet za štampu, onda se oni nađu i kao konstatuju da je Informer ili ne znam ko povredio, ne znam, svojim naslovom slobodu govora, slobodu ljudskosti, slobodu bilo čega. To se dešava svakodnevno i niko to ne može da reguliše, razumeš? Pa, znaš šta, to je isto pitanje, ajde kažem, to je civilizacijsko pitanje. Mislim. Jeste, Saša, ali zašto postoje ta tela ako ne rade svoj posao? Pa, ta tela postoje zato što su ta tela ustanovljena u sistemima, državama u kojima je to ono preduslov za uopšte postojanje scene, jer ti, na primer, u nekoj demokratski ustrojenoj državi, kao izdavač medija, ćeš gledati na svaki način da izbegneš da budeš tema saveta za štampu, zato što je to naprosto... narodski rečeno, blam, sramota. Jeste, to je. Zato što ti ne poštuješ etički, profesionalni kodeks. I pored toga, to je nešto što te košta. Košta te tvog ugleda, a automatski te košta i para. Jer oglašivači je sutra se zapitaju da li će ići kod tebe ako ti kršiš etički kodeks. Ovde kod nas postoji problem. Zato što mi, oni koji ne vole savet za štampu, oni ne dovode u pitanje šta piše u etičkom kodeksu. Dobro. Znači, drugim rečima, da li je onda problem kako mi tumačimo taj kodeks? Znači, jer Savet za štampu bazira svoj rad na etičkom kodeksu. Ali da, ali to je u normalnom sistemu i u normalnoj državi. Mi sad pričamo o nenormalnom sistemu, o nenormalnoj državi, gde ovde mora neke rigidne stvari da se desi. Ali da korak po korak se neke stvari ipak menjaju. Jer recimo, sada... Znači, zašto ti to pričam? Okay. Iza scene, znači, sada, recimo, se rade izmene i dopune postojećih medijskih zakona. Dobro. Najviše se koplja lome na temi Saveta za štampu, zato što postoje ozbiljne tendencije da se položaj Saveta za štampu zakonski reguliše. Znači, dobije snagu zakona. I naravno da postoje oni koji se tome suprotstavljaju. Kako ne, naravno. Zato što ako Savet za štampu od samoregulatornog tela dobije podršku od strane države, a država je vrlo moćna, pogotovo kada želi i kad postoji politička volja, onda taj neko ko bude na tapetu Saveta za štampu neće moći da računa na državnu pomoć, kroz projektno sufinansiranje, kroz razne druge stvari. Tako da nije ta borba baš beznadežna, ona je teška, mnogi ljudi odustaju, mnogi se razočaraju i tako dalje, ali Savet za štampu pokazuje da nema Saveta za štampu, onda bi REM mogao da kaže, pa vidite, to ne funkcioniše ni u domenu samoregulacije. Da. A Savet za štampu ipak pokazuje da uprkos otporima, znači, ta samoregulacija funkcioniše. A u slučaju REM-a mi ne možemo da imamo samoregulaciju. Moramo da imamo regulaciju zato što je to ipak ograničeni resurs. Bez obzira što je digitalni. Nekada je bio na analogu, sad je digitalni. I sad šta imamo kao problem? Problem je, Dušane, u tome što
digitalizacija omogućava da možeš da imaš koliko god želiš nacionalnih emitera. Naravno, niko nije lud da da 20 nacionalnih frekvencija. Mada kakva smo zemlja, ništa me ne bi začudilo. Ima. Poenta je u tome što u Zakonu o elektronskim medijima postoji član 23, koji je još 2014. godine obavezao REM da donesu strategiju audiovizualnih medijskih usluga, što znači svega ovoga što se dotiče emitera, pružaoca medijskih usluga i tako dalje, i ta strategija bi trebala da važi 7 godina. Mi smo danas u 2022. godini. Dobro. Nacrt te strategije je urađen 2015. godine, bila je neka mala javna rasprava i onda je gurnut u fioku. I mi sada ulazimo u ovaj proces bez ikakvog validnog strateškog dokumenta, bez ikakve analize. Znači, mi još uvijek u ovoj zemlji nemamo validnu analizu koliko ova zemlja ima marketinških potencijala. Ti ćeš otići, bilo kog istraživača, on će reći koliko je tržište. Tržište je 230 miliona evra u 2022. godini. Što je rast i to je ohrabrujuće. Ali ono što je problem, Dušane, mi u ovoj zemlji imamo preko 2600 medija u registru medija. 2600. Mi imamo preko 300 radio stanica. Mi imamo preko 200 televizijskih stanica. Ti shvataš, mi imamo preko 800 registrovanih portala, dobro, što je sve u neskladu sa brutodruštvenim proizvodom, ekonomskom situacijom. Znači, mi, kao i uvek, imamo vrlo kompetitivno medijsko tržište. Ali, upravo zbog toga je potrebno da neko izvuče neke zaključke iz te analize i kaže, slušajte ljudi, ne možemo mi da raspisujemo samo 4 frekvencije, mi možemo da raspisujemo više, možemo da raspišemo, znači, za onoliko koliko ispunjavaju uslove, ali da bi ispunjavali uslove, mi pre toga moramo da imamo neke parametre za te uslove. A u ovom slučaju kad nemaš analizu, onda ne možeš ni da imaš parametri. Znam, ali vidiš ti sad samim time, ono, teraš ljude da rade pametno svoj posao, da počnu da razmišljaju, jer ako se napravi konkurencija, bude 15 nacionalnih frekvencija, ostaće samo 3 da imaju leba da jedu, što ja kažem, razumeš? I to bi u stvari njima polomilo noge. Seti se šta sam rekao kada smo pre 20 godina lobirali da bude 3 emitera. Sada si imao situaciju da je pre par nedelja Željko Mitrović rekao, ja mislim da ovde ne treba da bude više od 2. Aha, pa dobro, jasno mi. Jer se tržište konsolidovalo. Jasno mi. Zato što sada je trend da je dovoljno 2. Pritom, ovde imamo još jedan element koji takođe ne treba zaboraviti, a to je činjenica da ti sada imaš pokrivanje preko kablovskih operatera. Jasno mi. Ja mislim da je ovde mnogo bitnije pitanje da li će se u ovoj zemlji omogućiti da svi mogu svuda da se vide? Pa to i jeste poenta svega ovoga i cele te priče, da li mogu svi svuda da se vide, a trebalo bi zato što... A ne vide se. A pa naravno da se ne vide. A zašto se ne vide? Pa zato što ne postoji politička volja. Jeste, odnosno zato što postoji konsenzus o duopolu. Jasno mi je. Dva najveća operatera, koji u ovom trenutku, znači, štiteći svoje interese, ne znam da li znaš, recimo, interesantan podatak, da deluje logično da onaj ko se vidi na svim operaterima, da on ima veće prihode, jer dobija i od jednog i od drugog. Dobro. Ne, stvar je upravo suprotna. Ja kada si kod jednog, onda dobiješ više novca, zato što dobijaš po osnovu ekskluziviteta. Vidiš, nisam to znao, ali recimo jedini kanal za koji znam da je taj, što ja kažem, bipolaran, to je Insider, je li tako? Oni su jedini kanal, tako, koji se emituju jedini na jednoj. Svi ostali se emituju ili na SBB-u ili na MTS-u. Da, ali vidiš, to se pogubi u toj količini. Sad kad si rekao da ima 300... Uroš, preko 300 radijskih stanica, 200 televizijskih stanica. Da, Uroš se bavi radijom i on je ono radio genije. Ja ga zovem mali Robertom Kleinom, našim pokojnim drugarom. Čekaj, ja ne slušam FM radio. Ja nemam pojma više da li postoji FM frekvencije, da li postoji uopšte, ne mislim, znam da postoji, nego da li postoji potreba za time, jer ja ne znam ni šta slušam u kolima, ja slušam podcaste u kolima. Da, ti imaš i dalje, da, to je zanimljivo. Ti i dalje imaš... FM radio ima? Imaš 5 nacionalnih frekvencija, jer tu nije izvršena digitalizacija u domenu radija. Aha. I tu je opet podeljeno među par familija, je podeljena scena i sad u principu ne čudi da ne postoji interes s obzirom na ponudu.
kad sam rekao 2600, to ne znači da je svih 2600 aktivno, ali uzmi i 1000 skloni u stranu, 1500 na ovoliko je ogroman broj. I sada, naravno, nikome ne pada na pamet. Ja da sam bio cenzor, kao što su pričali, pa ja bi se prvo pozabavio time da ugasim te medije. Pa to nikome ne pada na pamet. Pa trebao si da ih pogasiš. Pa, to niko neće da uradi, već zato što je to, mnogo toga je zaostavčina i 90-ih. Seti se. Pa znam, ali kažem ti, stalno se tu nešto kao ispod, znaš, iza leđa mota. Ima nešto o čemu se ne priča. Jasno. Postoje teme koje se ne odviraju. Kao omerta da je, ono, znaš, kao zavet putanja, jebati, niko ne sme ništa da kaže i svi su, a svi se imaš mnogo duplih aršina, imaš mnogo licemerja, imaš mnogo, kako kažem, pristupa koji zapravo nije principijelan, već u zavisi od toga kom taboru pripadaš, u tom smislu ti i oblikuješ priču. A vidiš, ljudi moraju da budu vrlo oprezni. Ja pričam, kažem ti, iz ličnu priču. Goran Šušnik, glumac i producent. On je sad dobio neku opomenu da pred suđenje i tako dalje, za nešto što je uradio u svojoj producentskoj kući, za koju maltene me svi znamo da svi to rade i tako dalje, I ja sam bio u fazonu, žao mi ga, ono, vidio sam ga na ulici, nešto se zgurio sav, i onda provalim da je on potpisao u stvari 30 epizoda za United Media. Onda shvatim da je ova druga strana na njemu valila pušku. Znaš, nikad se tu više ne zna ko je tu čiji igrač, ko je čist i znaš, nije mi jasno zašto ljudi jednostavno ne prestanu jednim drugim oduvaljuju puške, nego lepo se staviš bajo na tržište, pa ako te ljudi vole, oni te gledaju ili slušaju i tako dalje, Ali to je moja čista utopija, ja mislim da se to nikad ne... Znaš šta, to je dosta idealističko poimanje, a pogotovo kada stekneš ovu vrstu iskustva rada u državnoj upravi i onda vidiš recimo da je moguće i da, na primer, to je jedan od razloga zašto sam ja 2016. izašao iz vlade, zato što se nisam mirio sa time da Tanjug može nelegalno da radi. Ali to je neverovatno, ali vidiš, to su neverovatne stvari. To je, da. To su neverovatne stvari, znaš, kao ti kad si, kažem ti, kao ispravan čovjek, pošto znam da si ispravan i znam da si ono, ne mogu kažem straight, nego ono prosto by the book, ono najviše od svih nas, i sad kad se stvarno suočiš tako nekakvim, ono, ali ja mirne duše mogu kažem da je to ludilo. Ali bukvalno ludilo, to tajnju kao više ne postoji, sad postoji i sad se neki Zoran Ostojić pojavljuje po tim hit tvitovima i ne znam, kao on je novinar Tanjuga. Brate, kako si uspio, budeš novinar Tanjuga? On je pet godina je radio nelegalno. Umeđu vremenu imao si problem što su iscureli svi rokovi, čak i ovi vezani za ove zakone doneti 2014. Jasne. Za privatizaciju društvenog kapitala i u Večernjim novostima i u Politici i tako dalje. Još uvek imaš problem u radioteleviziji Kragujevac, u radioteleviziji Kovačica, ali to će se razrešiti. Ali to je to koliko nama treba da uradimo neke stvari, znači 22 godine nakon 5. oktobra. Ono što takođe hoću da ti kažem je da, recimo, interesantno je, mnogo se priča o tom projektnom sufinansiranju, raznim zloupotrebama i tako dalje. Ali kad se vratimo na same početke, to 2014-2015, ljudi zaboravljaju. Znači, mi smo u Ministarstvu kulture i informisanja imali 8 komisija sa ukupno 40 članova. Znači, sva relevantna medijska i novinarska udruženja su tamo bila zastupljena. Nije bilo ovih, kako se sada to popularno zovu, GONGO i PONGO organizacije. Ne znam da znaš šta je GONGO, je skraćenica za Government Organized Non-Government Organization. Ja, moj omiljeni. Odnosno, Political Organized Non-Government Organization. Postoji to. E, to je, taj fenomen je kod nas sada poprimio nenormalne razmere, zato što smo mi zakonima propisali da prve 3 godine važenja zakona ne mogu da učestvuju novokomponovana udruženja. E, onda su ta tri godine istekle i onda se oni pojavili, reorganizovali se i potpuno potisnula ona reprezentativna, stara, tradicionalna udruženja, poput NUNS-a, UNS-a, NDNV, ANEM-a. A to su ljudi neki iskustveni ili to su ono... To je uglavnom ekipa koja se recimo protivila privatizaciji i koja je bliska sadašnjoj vlasti, ali zašto i to pričam? Zato što, recimo, tada, kada sam ja bio u ministarstvu, tada je u tih 40 ljudi, u tih 8 komisija, su većinski bili prisutni ljudi iz udruženja, a oni koji nisu bili iz udruženja su bili iz
sad slušaj, sad, znači, Saša Janković je predložio svog predstavnika. Pravda. Rodoljub Šabić, tada kao obducman. Rodoljub Šabić kao poverenik za dostupnost informacije. Da, dobro. Znači, poverenica za ravnopravnost. Svi oni su imali svog reprezenta. Znači, da, imenom i prezimenom. Su, da sad ne imenujem ljude koji su, znači, iz nevladine scene vrlo kritični prema vlastima. Zatim, iz transparentnosti. Zatim, iz Komisije za istraživanje ubistva novinara. Znači, svi su oni bili prisutni tu. E, tada sam ja naivno očekivao da će to neko da primeti i da kaže to je pravi put. Ali, Dušane, ti onda shvatiš da postoji logika koja kaže što gore to bolje. I postoji logika koja također kaže, pa slušaj, ako mi sada ovo pohvalimo, to znači da mi onda po defaultu i po definiciji moramo da pohvalimo i tu vladu. Nama je drag Mici. Drag nam je i Tasa kao ministar. Da. Ali, čekaj, ali nisu nam baš dragi ni premijer, ni predsednik i tako dalje i neki tu ministri sa kojima mi imamo problem i tu se onda dolazi do rasapa. Jer ti u stvari shvataš da ti kao deo tog vladinog tima moraš da deliš i dobro i zlo, bez obzira što postoje crvene linije koje se ne prelaze, ali isto tako shvatiš da nije poenta baš uvek u tome da se stvari završe. Zato što kad se stvari završe, Dušane... Gubiš kintu. Drugim rečima, jedan moj dobar prijatelj je rekao, znaš Mici šta si ti uradio? Ti kad si došao u ministarstvo, bila je žurka i kaže ti si ušetao i... Svi su bacili pljuge, da. I ušao si unutra i izneo si im tortu. Jeste. I oni su rekli, čekaj bre, kao da mi sad, mi smo do sada sekli tu tortu. Ne, ne, ne. Ja sam rekao, sad ćemo da je sečemo na drugi način. Jeste. E, to je bila prva stvar. Druga stvar, Dušana, je bila da sam ja naivno mislio da rešavanje jednog, pa drugog, pa trećeg problema će biti pozdravljeno. Ne. Kad ti rešiš problem, onda to normalno donator će doći i reći, a, pa onda smo rešili problem, ovo smo štirklirili, ajmo nešto novo. E, pa onda treba pisati novi projekat. Onda treba da se trudiš. Treba pisati novi projekat, treba pisati nešto i, znači, nije poenta u tome i druga stvar je što ako ti imaš na takvom mestu nekoga koji je spreman da odgovori, onda to nije, nisi čak za udaranje. Da, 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 da. Mnogo je povoljnije imati nekog ko je tamo potpuno nekompetentan i nezreo za tu funkciju, gde ti uvek si nadmoćen u odnosu njega. A kada dođe neko ko zna svoj posao, pritom ima crvene linije, sad naravno, kako to biva kod nas, mnogi kažu, e, da nam je to vreme kada je bilo, kao što ja kažem ono, pravit ćete nas od blata. Jeste. Ja vidiš sad, šta je meni palo na pamet dok tog pričaš. U vreme Slobodana Miloševića, kad je B92 bio ono manji, ne manji nego mlađi, svi smo mi bili protiv Slobe. Da. Znači, ne samo vi u radiju, ne samo vi u medijima, ne samo ljudi koji voze gradski autobus, ne Miss URDS-e, ne ovo, ne ono, mi smo svi listom bili protiv toga do 2000. godine da skinemo ratove s grbače, da se operemo, da nismo takvi ljudi i tako dalje i tako dalje. I onda su vas nazivali, ne znam ja, stranim plaćenicima, bla, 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 ali vi niste bili strani plaćenici, jer ste vi radili iskreno. I to je razlika velika između ovoga sada, što te pominje, što ja to klasifikujem u NGO, ali ajde, možda grešim dušu, ali to je to. Sadašnjim opozicionarima, uslovno rečeno, se ne isplati da Vučić se pomeri odavde, jer oni neće moći da dobiju kintu zato što je ovaj diktator, zato što su oni ugroženi, zato što su ugrožena ljudska prava, potpuno prenebregujući to što si ti radio, što su još neki ljudi radili, ja nemoguće da za ovih 12 godina, koliko ovi jašu ili 11 ili 10, neke lepe stvari su se desile. Ja sam pohvalio kako izgleda Kosančić i Venac, pa su me čebovali na društvenoj mreži, brate, tamo su bili pacovi od pola metra, pa danas je lepo, čisto, imaju kafići, ima tako dalje, tako dalje. Tako da je meni potpuno jasno, naš, da si ti u tom entuzijazmu izgoreo, jer su ti uvalili pušku, onako iskreno da budem, neki ljudi od kog ih to nisi očekivao, to su ljudi koji ti kažeš, ne znam, sad Vučić da nam svima podeli po tonu zlata, ovi bi našli da ga pljuju i to na najprostiji mogući način, razumeš, taj prostakluk, taj varvarizam se uvuka u naš govor, to ranije nije bilo, mi kad smo bili klinci, mi smo govorili, persirali starije, naravno. Ja i dalje persiram ženi na trafici kod koje kupujem pljuge, a koja je mlađa od mene 30 godina, znaš, i taj varvarizam je ušao na mala vrata i to je pušteno kod nas
I sada kad dok to budemo rešili, ja ne znam. Pa znaš šta, ljudi će generalno, ljudi su obeshrabreni u tom smislu da, da, da bi sada se prihvatili toga, pošto su u fazonu da su videli kak, kak, kroz kakvog toplog zeca su prošli ljudi. Između ostalog, recimo, zaboravljaju se neke isto, ti recimo, u našem mandatu je, na primer, počelo sa emitovanjem N1. To je na osnovu naših zakona, 1. oktobra. Na to se, na primer, isto tako ne spominje. Znači, ima, hoću da kažem, niz stvari koje su urađene, da je počela se deli preko 2,2 miliona evra za projektno sufinansiranje na republičkom nivou, bez apsolutno jednog skandala. Da. Znači, da smo postali deo kreativne Evrope. Kapiram. Mi smo postali deo kreativne Evrope. Mnogi filmovi, mnoge umetničke stvari su urađene. Mi smo bili prva zemlja van Evropske unije koja je sada... koja je postala član kreativne Evrope. Znači, jako mnogo stvari je tu urađeno. A u suštini, moglo je da se desi i da ti prođeš taj mandat, ono, leze lebe da te jedem. Znači, nebo, ništa ne zanima te uopšte. Da ne pričam, da pređeš u neke kombinacije, ovo, ono. Znači, međutim, ako ti ne dozvoljavaš da te bilo ko pozove telefonom, znači da utiče na to, ko će da dobije pare, šta i kako, ako, duše, nemoj da zaboraviš, mi smo tada napravili sistem finansiranja javnih medijskih servisa, znači Radio Televizije Srbije, Radio Televizije Vojvodine, koji do sada funkcioniše. A kako kažem, ja mislim da i RTS i RTV nikad nisu imali bolju finansijsku situaciju, u tom smislu, u smislu stabilnosti finansiranja, kako kažem. Ali RTS ne radi svoj posao. E, to je druga stvar, ali tu opet dolazimo na takođe interesantnu temu. Znači, ja sam opet išao kontra neke uobičajene logike kada sam se kandidovao za poziciju generalnog direktora RTS. Ja sam to odobravao svim srcem, ali su, ljudi su bili u fazonu. Sjeti se kakve su bile reakcije. Kao da li sam ja normalno. A ko, ja sam bio u fazonu, a ko drugi je? Ne zato što ja, glupo je da ja pričam o sebi. Ne, nego si ti menadžer, ti si dete televizije, ti si čovjek koji je prošao toplog zeca, koji je prošao sve i svašta, praveći jednu televiziju koja je bila brend vremena, istorijski brend vremena, i logično je, po logici stvari, da sad kad si doktorirao i kad si postao profesor, šta drugo da budeš sem direktora javnog servisa? I ko ima više prava da konkuriše od tamo od tebe, neki Papalikuća koji je, ne znam, ja bio reporter do juče, alo, trebali ste da se obrazujete da bi mogli da konkurirate. Ja se sećam, Dušane, kakvu sam poruku dobio tada od pokojnog Dušana Mašića, dobro, koji mi je čestitao i rekao, svaka čast, sada više neće biti opravdanja da nisu imali neku alternativu. Jasno mi. Međutim, kao što vidiš, opet se desila ista, vrlo slična stvar kao kad sam bio u ministarstvu. Krenula je salva kritike koja je i nekoliko pohvala i podrške od ljudi koji su shvatili koliko je bitno, znači, imati pravi javni servis. Zato što mi kad smo donosili taj zakon o javnim medijskim servisima, i tu su postojali veliki otpori, zato što smo mi doneli po prvi put taj zakon. Znači, jasne, to je bio zakon, seti se, naplata pretplate je pala na 17%, znači, bila je katastrofa. Onda je ona ukinuta da bi se prešlo na budžetsko finansiranje nekoliko godina dok se ne utvrdi ovaj sistem putem takse. I sada ti imaš taksu od 299 dinara. Na električno brojilo. Na električno brojilo. To je sad dodatno, sad opet se vraćamo. Dobro, ali moralo je uz nešto da se veže. To je ono što ti, ja kažem, radikalne metodi neki moraju da se veže. Ali Dušane, znaš zašto je moralo se veže? Zato što kad imaš pretplatu, pretplata u sebi sadrži voljni moment. Da li hoćeš ili nećeš da platiš. Pošto mi nemamo lične poreske brojeve, kao na primjer u Americi, jasne, ili kao što na primjer postoji u Hrvatskoj. Social security jasne number. Preko čega sve možeš da kontrolišeš. Znači, ti onda si morao da nađeš načina kako da vežeš i obavežeš ljude da plaćaju. I onda je to bila ideja preko električnog brojila. Zašto za 8 godina nije to postao deo zakona o javnim medijskim servisima, nego to je deo posebnog zakona, nemoj mene pitaš. Da. Naći će odgovor u doktoratu. To je nedostatak političke volje. Čekaju se izmene i dopune tog zakona, pa će onda to da se ubaci, a za to vreme taj zakon menjamo svake godine i produžujemo njegovo važenje za narednu godinu. Verovo ti ili ne. Znači, koji su to nonsensi? Znači, da sam ja u ministarstvu, to bi se oposlilo na prvoj sledećoj sednici. Da. Kažem, zato što, kao što se promenio i zakon kada je postojao politička volja pred ove poslednje izbore. Jeste. Seću se. Da li je moguće da ćemo mi ceo život provesti i na kraju ćemo pomirati da se ništa neće pomeriti na bolje ovde? Ne, ozbiljno, ne, sad razmišljam, nešto kad ti pričaš to, ti pričaš iz pozicije
velikog entuzijaste i ono, ja, znaš, kao, neću da ti oponiram, pošto pametne stvari pričaš i ne želim da ti oponiram, ali ne mogu da ti kažem, ložiš se, Mici, znaš, nego kao prosto ono, mnogo si ti brefini, znaš, mnogo si ti dobar za ovaj džumbus u kome mi živimo ovde. Nekako bolje prolaze ljudi poput mene koji možemo da uđemo i u mulj i da se zakačim i za kamion gradske čistoće i da vozim neregistrovano auto, znaš, nekako ta neispravnost je bolja nego ispravnost. Ja sam nekako to najbolje definisao kroz nešto se zove javni interes. Znači, taj javni interes, ja sam se izborio da on bude u dva zakona. Jedan je zakon o javnom informisanju u medijima, a drugi je zakon o javnim medijskim servisima. Znači, ti ima tačno definisano u ta dva zakonska akta šta je to javni interes koji treba čuvati i promovisati. Dobro. I on se vezuje za misiju javnih medijskih servisa. On se vezuje za projektno sufinansiranje. Šta treba ovde podržati? Ne treba finansirati neke stvari koje se finansiraju kroz svakodnevno funkcionisanje. E, u tom smislu, taj javni interes je za mene neka vrsta ono Svetog pisma. Znači, to je nešto što me rukovodi i vodi kroz život. Znam da sam na mnogo puta ispao naivan, da nisam bio na žurkama gde su se donosile neke ključne odluke. Jeste. I na moju štetu. Kako kažem, ne, jasno, ali, jasno mi. Kako kažem, nemam ništa od toga da lamentiram, samo je velika stvar kada imaš mogućnost da može svima da pogledaš u oči, da nemaš nikakav bagaž koga bi se stideo i gde možeš, znači čak i na te spekulacije da si bio u nekim pričama vezanim za cenzuru i to, ja samo tražim da mi to neko pokaže i dokaže. A ne, ja znam da tebe to ono čačka i boli, naravno, zašto je lupetanje. Da, ali to su neke stvari, znaš, svaka laž koja se pominje x puta, vremenom postane istina, razumeš? To je... ali to je neverovatno, pazi, ja se sećam kad sam ja radio na radiju B92, pa sam ja, Čalija mi rekao, mogli bi da uvedemo SMS poruke. Onda ja, pošto sam bio nestrpljiv, dao sam svoj broj, pa su slušalci počeli da pravi interakciju sa mnom i s Goricom. Ove, ne možeš da shvatiš koliko je to bilo, u stvari znaš i sam. I onda je došao kompjuter koji je to generisao i tad je krenulo, posle 7 dana su krenula vređanje. Da. Znaš, 15 ono fenomenalnih poruka, onda kao mrtvu ti majku i tako dalje. Onda dete ću da ti zakonjem. Znaš, mi smo bili, ja sam bio u fuzonu, ja sam krio to nekim papirom, stavio sam da Gorica ne vidi šta sve tu piše i onda nisam mogao da očutim milion puta, pa sam odgovarao. Onda sam shvatio da ta interakcija u stvari najkretenskije nešto što može da se desi, tako da ovaj podcast nemaju pravo ljudi da komentarišu, jer mene boli, ali baš me briga šta drugi ljudi misle. Mi pričamo ovde neke stvari i ja sam pokušao da vratim razgovor u medije na bilo koji način, ne intervju, nego razgovor, da pričamo kod drugari, da pričamo kod ljudi, što bi rekli ljudi, da izblejimo neki sat i po i da se tu nešto lepo pomene, da se neka inicijativa pokrene. Tako da te medije i sve to, i sad ja razmišljam sad kao, čekaj, je li ima neko ono, u ovom trenutku pametniji predlog ili bolji predlog ili bolju strategiju za javni servis od tebe? Nema, prema tome, ali znaju ljudi, brate, kad bi ti došao na direktor javnog servisa, tu više ne bi bilo baba koji se češljaju, tu ne bi bilo kombinacija, tu ne bi bilo pasuljarskih livada, tu ne bi bilo ono kao, ne znam, šarenica, pa daj ono, ko lucira da mi peva dete, tako da ono, znaš šta, dok dođeš do tog tvoje utopije jednog dana, ovaj, pa, ima David Mitchell super knjigu, ne znam da li si je čitao, Utopija Avenija, preporučujem ti ako nisi, da vidiš u stvari kako divni ljudi divno stare, ali nekako su iznad oblaka, znaš, nisu se spustili na zemlju, a tebe su baš dosta puta izlupali, tako da ti pa da ti kažem što, ja se i dalje ne predajem, razumeš? Ja, pored ovoga što radim na fakultetu, ja radim i kao konsultant, znači mene ima u mnogim stvarima gde ljudi zapravo ne vide moje ime. Znači, ja mislim da je to jako bitno da se ti neka vrsta trendsetera raznih stvari... Tu si, da. Da si tu negde u vazduhu, je negde Mici i kao tu nalazi načina i biram teme u kojima ja želim da se autujem i da kažem to je potpisano mojim imenom i prezimenom, ali me je iskustvo naučilo da je nekada mnogo pametnije i mnogo
praktičnije da to plasiraš preko nekih kanala, preko nekih ljudi, da, na neki način, i da to onda krene da živi neki svoj život mnogo lakše nego da si ti izašao sa tom idejom. Sve mi je jasno, ja sam se potpisivao kad sam radio za Pink nešto Zoran Gutan ili Goran Gutan, to je Oran Gutan samo dodržao ili gr. Tako da to kad kažeš autuješ, ne autuješ, ali prepoznaju se neke stvari, tako da od nekih stvari ne možeš povedi. E, moram da te pitam nešto, Uroš Milovanović mi je postao sinoć ono na Viber poruku, 7,5 km je bila, i sad ja sam to uspio da kao nekako spratim, pročitat ću da ne bi ono improvizovao. Da li kod nas može da se sprovede ideja College Radija kao u Americi? Da to bude community service, muzika, kultura, umetnost, a da se na sat vremena emituju vesti sa javnog servisa, tako nekako smo i mi radili svoje vremena taj omladinski program koji iznedrio dosta profesionalaca, tako je radio i Studio B. Ali taj community, taj College Radio bi radili profesionalci. I da li je moguće to kod nas ovde sprovesti? Pa u suštini bi moglo da se to realizuje pod, znači, jednom formulacijom koja postoji u zakonima, to su ovi zakoni koji su usvojeni u mom mandatu, a to su mediji civilnog sektora. Znači, mi imamo tu formulaciju, mi imamo čak i neke članove zakona koji stavljaju te medije civilnog sektora u povlašćenu poziciju. Problem je samo što mi imamo samo nekoliko takvih medija koji su civilnog sektora, i to tek treba da se razvija. Mm-hmm. I u tom smislu ove izmene i dopune zakona koje sam pominjao treba da, između ostalog, daju još podrške kroz zakone i stimulaciju za nastanak takvih medija. Tako da College Radio jednako mediji, odnosno radio civilnog sektora. Mi smo bili kao omladinski program Ritam srca, mi smo bili finansirani od Saveza socijalističke omladine. Gradske konferencije Saveza socijalističke omladine Beograda, GKSSO Beograda. Nikad ne bi ponovio, ali ajde, ima, ima Mici. Kasnije omladinskog saveta. Da, ima Mici koji se seća toga, jeste, tako da smo mi bili plaćeni od ono, kako se to zove, mladih komunista. Jeste, ali sad čekaj da se vratimo, samo na to, vrlo ću kratko. Tada nisi mogao da imaš mediji, a da ti osnivač nije bila politička organizacija koja te je finansirala. Sada svako može da ima mediji. Ali je pitanje kakav. Ali je pitanje kako se on finansira. Skoro sam bio u Crnoj Gori, tamo još uvek postoji, tamo su oni u fazi u kojoj smo bili pre 10 godina, a to je da se bave vlasničkom strukturom. Ovde se više niko ne bavi offshore-om, vlasničkom strukturom i tako dalje. Ovde je, zato što papir trpi sve. Jasno mi. Ovde je ključno koji su putevi novca. Odakle pare dolaze, ko finansira i da li se to negde piše. Naprimer, na osnovu postojećih zakona, ti u registru medija imaš obavezu da kao organ javne vlasti kažeš da si toliko i toliko para prebacio tom i tom mediju. To niko ne radi i zbog toga niko nije kažen. Zato što, opet se vraćam, ne postoji politička volja, jer, Dušane, kada bi se videlo u registru medija ko dobija pare po raznim osnovama, potpuno legalno, znači u smislu preko računa, nikakav keš, znači onda bi ti shvatio da je vrlo diskutabilna priča da li je neko više dobio od fondacija iz inostranstva, kao nevladin organizacija, da li su oni strani plaćenici ili su ovi dobili neuporedivo više naših para, poreskih obveznika, kroz javna preduzeća i kroz jasne druge institucije koje imaju dosta velike... To ti je isto svađa između Zvezde i Partizana, košarkaškog kluba, naročito sada kada ispadne na kraju da je država, u stvari finansijer, više Partizanu nego Zvezdi i tako dalje i tako dalje. E, sad sam teo da ti pitam, ovo Freedom House, Novinari bez granica, svi ti ljudi koji se bave nekim korektivnim faktorima u našim životima i koji imaju neku autonomiju i imaju neki dignitet da bilo šta kažu. I oni primaju pare od nekog. Da ti kažem... Što znači u stvari, Mici, biti slobodan novinar? Da li je moguće, sad ja tebe plaćam, razumeš, i ti kao glavanje je ružan. Znaš, i ja ću da ti kažem, ne možeš to da radiš na mom mediju. A ti kažeš, ja sam slobodni novinar, i kažem, važi, naći ću neko koji je neslobodan. Kako to uspeš da se progura to, da budeš slobodan, ili kako biraš stranu na kojoj ćeš da budeš? Ko je spreman da plaća nešto, neki naš entuzijazam? Jel postoji to govošće ili je ovo čista utopija? Činjenica je da ti u suštini između Reportera bez granica, Freedom House-a, postoje razlike. Zato što je Reporteri bez granica su mnogo više nevladina organizacija. Pa dobro, to da. Postoje bliže i
jače veze sa državom, kako kažem. Aha. I to, to jeste možda, kako kažem, dosta, dosta ovako senzitivna tema u tom smislu što moraš da imaš više parametara na osnovu koga nekoga klasifikuješ, da li je bliže države ili ne. Ali je činjenica da postoje institucije koje su nekim svojim dosadašnjim radom izgradile određeni ugled. I recimo, kad si, na primjer, pomenuo Reportere bez granica, oni su uveli pre 20 godina indeks medijskih sloboda. Znači, na globalnom nivou, 180 država, oni, znači, imaju monitoring i odlučuju i kažu ovo je na ovo mesto, ovo je i tako dalje. E, šta je zanimljivo? Znači, da smo mi kao država bili najbolje plasirani na 54. mestu 2014. godine, kad sam ja bio državni sekretar u Ministarstvu kulture i informisanja. Šta hoću da kažem? To je, znači, najbolji plasman za ove 22 godine. Znači, ni u vreme prethodne vlasti, ni u vreme sadašnje vlasti, mi nismo bolje bili bolje plasirani. Šta želim da kažem? Ova vlast je bila na vlasti tada kad smo mi bili najbolji. Da. Ali je isto tako bila na vlasti i onda kada smo bili na 93. mesto, to je bilo prošle godine. Što šta govori? Govori o tome da ili ti time želiš da pokažeš neko svoje drugo lice, ali isto tako ti si činjenicom da si bio najbolji plasiran 2014. pokazao da ti kad hoćeš možeš. Možeš kad hoćeš, pa naravno. Ako nećeš, onda ćeš da ideš i ispod 100. mesta. Šta želim da ti kažem? Da je to jako dobar pokazatelj koji takođe govori da ti oni daju šansu i kažu, ajde pokaži šta možeš. Mi ćemo to da pohvalimo, da podržimo i tako dalje. Ali, ako misliš da će razne nepodopštine koje radiš da prođu van radara, e pa neće moći. Neće moći, pa jasno. E, ali je činjenica da sigurno na takvim klasifikacijama, kao što, na primjer, Freedom House koji kaže da smo mi, znači, hibridna država koja ima sve elemente demokratije, a isto tako i elemente autokratije i slično, znači da te organizacije ne donose tu odluku u nekoj laboratoriji, izdvojeni iz sveta, nego tu malo i tekako ima, naravno, uticaja, činjenica kako se rangira određena država, da li ima status neke parije, da li je možda kontra većine i tako dalje, da li su neki trendovi koji su obeshrabrujući i tu je, znači, ključno da oni koji imaju vrlo jasan taj mission statement, jasne kriterijume, da se oni respektuju i njihovi se izveštaju uzimaju za ozbiljno. A oni koji su, znači, koji su služe za, kako kažem, dnevno-političke potrebe, oni vrlo brzo izgore i bivaju prepoznati. A vidiš šta mi je palo na pamet, ti si rekao, pre neki dan sam te gledao na nju, ne znam kako se zove, kod Slobe Georgijeva, da, ovaj, rekao si da se svi ti medijski, glavni medijski zakoni provlače leti. Jest. I to je nevjerojatno sad na ovih 40 stepeni kad svima nama ono fokus samo da legnemo u lad i vodu, oni tu šljakaju punom parom i tu se provlače nešto ispod radara. Baš mi je drago što si tu temu pokrenuo, pošto se ja, evo, sve vreme držim maramicu i graške znoja. Vrućina, ja se izvinjavam, ali je činjenica da je to bio slučaj sa najvećim brojem zakona, uključujući sticajem okolnosti i sa zakonima 2014. godine. Dobro. Znači, tu je agenda bila da je u nekom trenutku samo procenjeno da bi to bilo potrebno, ja, a mi smo sve uradili. I tog trenutka je bilo ono kao pucanje iz pištolja, za dve nedelje mi smo u parlamentu, treba usaglasiti sa Briselom još par nekih stvari i to ćemo da uradimo i posle toga idemo, parlament se raspušta i idemo na more. To je bio početak avgusta 2014. godine. Znači, idemo na more. Idemo na more, da. Znači, šta želim da kažem? 2002. godine zakon o radiodifuziji donet u leto. 2010. promene takođe neustavne u leto. 2003. smo rekli da je bilo u vreme vanrednog stanja. Da. Znači, svaki put se to događalo leti. Zašto, Dušane? Zato što pogledaj već sada gradske ulice. Nema niko živa. Raspustila su se deca, još ko ima da polaže ispite,
tu je... Moja čerka, naravno. Znači, da, da, da. Imaš da nađeš mesto za parkiranje, nije tolika gužva da pređeš most ko živi na Novom Beogradu ili radi tamo. Znači, kome je, a zamisli kako će biti za mesec dana. Ništa je žive duše, neće biti 4. augusta, će samo da izađe neko i da kaže ko je dobio nacionalnu frekvenciju i ćao. E, i ko će da protestuje, ko će da se buni, niko. A pogotovo je tu bitna stvar što je REM dozvolio, Savet REM-a je dozvolio da dozvole bukvalno ističu početkom avgusta. I mi smo sada u cajtnotu, što drugim rečima znači, ako bi sada nekim slučajem REM odlučio da ne da dozvole, ne raspodeli ovim tim pružaocima medijskih usluga dozvole, to znači da bi oni nastavili da rade nelegalno. Dobro, i ko bi... I onda bi naravno rekli da smo mi koji smo kritikovali proces krivi za to. A ne bi se, znači to je to spinovanje, a ne bi se pokrenulo pitanje, a zašto vi majstori niste pre 7 godina doneli strategiju na osnovu koga smo mogli sve malo po malo da uradimo. Ja ću te samo podsjetiti da je tada kada su produžene dozvole 2014. godine, tadašnji zamjenik predsjednika Saveta REM-a je rekao da će to da bude prevedeno u dozvole za pristup tim multipleksima samo kad se završi digitalizacija. To se nikad nije desilo. Naravno da se nije desilo. Niti je raspisan konkurs. Da. Tako da mi sada imamo situaciju koju, eto da ponovim, znači, elaborati su stari, prevaziđeni, sve vlasničke strukture su promenjene, izuzev Pinka gde smo imali neke male promene pre par godina, ali u suštini oni su više manje onakve kako su bile i 2006. A svi ostali više ne postoje u onom obliku, bez obzira što su neka imena zadržana. Naročito Happy televizija koja je dečija televizija. Ili, na primer, B92. B92 je meni, ono, kako ti kažem, nije rak rana, meni je samo žao što se na takav način to sve okončalo i mislim da je to neka osveta, ono, da se ovaj radio, da se oni su se prvo nešto od dva zvali, pa su opet vratili ime i mislim da je to ono neka lični obračun sa nekom slobodom. Ne mislim da je lično ka vama upućeno, nego je upućeno prosto, to je, taj simbol je trebalo ubiti. Znaš, kao ono, sve što je dobro treba satrti, otprilike od bijelog dugmeta pa do riblje čorbe ili ne znam, znaš, kao to devastiranje ljudi i pa, posle njihove smrti i svega toga i sve to, znaš, kako ti kažem, ta kancelovanje nekih zasluga, nekih ljudi za ovaj grad i za ovu državu je ono, znaš, svi su izloženi na tapetu nekih ono džibera i meni se to ni malo ne sviđa. Mislim da bi... I mnogi su tu nastradali, da. Ono, i živčano i neki su platili, nažalost, i životima. Pa znaš i sam, ja sam hroničar, nažalost, tih preranih odlasa, tragičnih odlazaka. Čoveče, ko je sve umro, jel, kad se setim Mamule, kad je umro, od prilike... Evo, sada je bilo 20 godina u decembru. 20 godina, njegova majka je dolazila ovaj, u radio i donosila nam i uvek vada za njegov rođendan. Imao običaj da kažem da smo mi tu, na neki način, to je, izgubili smo nevinost 2001. kad je Maki umro, Mamula, jer smo tada shvatili u stvari da smo svi smrtni. Čoveče, znaš li da je Mamula, kad smo mi radili onu ploču 101 otkuce u ritmu srca, da je Mamula jedini koji je meni izgledao prihvatljivo. Znaš, ja ne volim one štofane pantalone i to. Jedini je Maki izgledao prihvatljivo sa te ekipe Indeksa 202. On je bio onako, on je radio... Dobro, bilo je dosta njih koji su... Ne, on je, pa smo posle igrali futbol s njima, nisam ih voleo, ni Kovačevića, ni onog Žigića, nikog nisam voleo, Mamula mi je bio jedini dragi iz cele te ekipe. Tako da ono, naš, prepoznaju se dobri ljudi, dobri ljudi se... Ali bilo je dosta njih koji su nakon... onog sukoba sa Nedom Cekićem i odlaska te ekipe, vratili. Znači, mnogo njih je ostalo sa nama iz ritma srca. Znači, samo da pomenem, imali smo Milicu Kuburović, imali smo od pokojnog Dušana Mašića, imali smo Dragana Đilasa, to su sve kadrovi... To su indeksovci, nisu indeksovci. Ne budemo... To su indeksovci, da, indeksovci koji su... Iz ritma srca. Ne, koji, izvinjam se, da, lapsus. Oni su iz indeksa sa nama, kako kažem, ostali su sa nama. Ne, oni su se priklonili pametnijima. Znači, i urbanijima, i boljim, jel seti se koje muziku su oni puštali, nemoj da me zezaš. Ne, naravno. Ali ti, hoću da kažem, ti si doživljavaš logove zato što one, naravno, od njihove muzike. Ali hoću da kažem da je mnogo njih koji su potekli sa Indeksa 202 jeste. Su zapravo na kraju završili na radiju B92 kao velike face. Kao zaslužni i do dana današnjeg to je već i zaboravljeno, ono, kako ta predpriča, to se mi sećamo kao dinosaurusi. Ne, mi se sećamo ritma srca. Pazi, ja se sećam, znaš, kao zašto su mene vezivali za tu 92 kad ja nisam imao
imao veze s tim ili sam ja otišao pre nego što je osnovao. Da. Zato što smo mi bili taj ritam srca, mi smo se emitovali na Studiju B i onda su ljudi po gradu vezivali to uz neke naše likove, prepoznavali su nas i tako dalje, tako dalje, jer prvih 5 godina niste se čuli oko ulici. Mi smo imali privremenu dozvolu koja je trajala, znači ja sam imao običaj kažem da je istorija B92 zapravo istorija zabrana. Prva zabrana 9. marta 91. kad smo bili van etra, druga zabrana 96. godine, tokom velikih demonstracija, tokom demonstracija 96. 97. to je ona voda u koaksijalnom kablu, kada smo konačno dobili ugovor za emitovanje i na neki način legalizovali svoj status. Kad mi onaj debeli ukrao ploče, onaj Nemanja? Ne, to je bilo 99. godine. 99. Da. Prvo je bilo, znači, kad su nas sklonili iz etra neposredno pred početak bombardovanja, a onda početkom aprila kada su došli, znači, ekipa iz SPS-a, sadašnji, ovaj, jedan od čelnika SPS-a, Vladan Zagrađanin, je došao sa džuristima iz Sjenice i nas isterao, pošto nisu imali ništa pametnije da rade u trenutku dok je zemlja bombardovana. To su bili najbolji rtaci, inače, našeg bivšeg urednika Steve Vuletića, to neću da ga skrijem, koga je ono, jednom sam se ja posluđao s vremenom kad je on, ono, zahvaljivo se koje je sve učinio, onda je pomenuo Stevu za koju ja nisam mogao ni sirogone džemper da podnesem, ali to su neke naše lične priče, nećemo sada da pričamo o tome koga smo volili ili ne. Seti se Vojkana Ristića koji im je čučao u redakciji sa Pravdom pod Miškom, pa smo ga valili pokojnom Kleinu da spava kod njega. Vojkan je sada dopisnik iz Vranja. Pa mislim, da. Ali hoću da kažem, znači da je svašta smo prošli i pamtimo razne faze, ali je činjenica da je to što je B92 nosio sobom i kao televizija i kao medijska kuća nešto što bi sigurno uticalo da je ta 92-ka poživjela, mislim da bi ova današnja Srbija bila drugačija. Bi da ste bili pametniji, da ste slušali pametnijeg nego što ste ono držali se striktno nekih zakona i nekih ono savjetnika sa strane, nikad vam ja to nisam zamerio i baš me briga, vi ste bili ozbiljni, ti si mene čak jednom i kaznio oduzimanjem honorara što sam prigovarao što nema kafe kuvarice subotom, kao dobro, to je bila ozbiljna firma i naravno da ti nikad nisam zamerio, to mi je čak i bilo ono vrlo, ne, pa ti se ne sećaš da li si meni uzeo. Nisam bio poznat po tome da sam kažnjavao ljude. Pa mene si kaznio, tako da ono nema veze, pošto sam, pa ne, nego nije bilo subotom ujutru kad smo radili, nije bilo, gosti su nam dolazili, nije bilo kafe kuvarici. I onda sam ja napisao kao, pa da li bi mogli da nam omogući ono i onda je došlo od tebe i ti si me kaznio. Pošto bi svako inače pisao nešto. I tako pa da dobro, i svaki direktor bi me kaznio, da, tako dobro, da ono dobro, naš, nemoj ti glavanja da uništavaš. To je sad to neko korporativna pravila i tako dalje. Dobro, ja sam, kako ti kažem, meni ste bili užasno simpatični. Ja sam ono, ja sam taj ritam srca doživljavao vrlo emotivno i mi smo tu živeli sa tom celom idejom. Kad ste počeli da pravite firmu, vi ste otišli u neku drugu pravcu, ja sam otišao u drugom pravcu, lepo ste vi to radili, nikad nisam imao neku zamirku. Šta se to posle godinama izdešavalo, ni tada nisam imao zamirku, mada ljudi često govore da sam ja bio grub. Jesam, zato što sam grub kao da kad bi me riba ostavila, znaš, kao, ali nisam znao dubinske priče koje sam posle saznao i onda sam bio strašno zabrinut za sve vas i naročito kad je Robert umro, tad sam totalno doživeo neki slom i onda sam bio u fazonu od sad više nikad ništa ružno, ni o kojima tih ljudi neću reći, čak ni impulsivo ništa, a Robert Klein je bio, nemoj da misliš da mislim na tebe, Robert Klein je bio poslednji put u etru uživo kod mene u Radio Laguni. Gorica i on došli 1. maja kao nešto i onda smo se zezali, puštio neke džinglove iz tog nekog našeg vremena i on jedan posle toga umro i... To je jedna od najvećih tragedija i... Mislim da je to je ono što ti kažeš, Maki je započeo, Robert je zakucao sanduk. Jeste, i evo sada odlazak Mašića nas je isto tako potpuno dotukao. Mašić i ja smo pili kafu 3 dana pre nego što je umro i sa idejom, on je, kad smo radili podcaste, on je počeo sa mnom da radi taj govorni podcast, Tamara Skroza i Bojana Maljević. Ja kažem, Mašiću, ti ne bi mogo da urediš ovce u toru, pošto je to bilo malo nesretna kombinacija za mene, ali ajde, radili smo s puno ljubavi skoro 2 godine. Ja sam pričao s njim i on je imao neke divne ideje i on je imao nešto tu pokušavao i on je bio potpuno ono lišen mržnje prema bilo kome. Ja i on se ni u čemu nismo slagali. Čovjek da umre tako, ono, na pravdi Boga. Da, to je strašno, ali da se vratimo na ono što sam samo skreo ukratko da kažem, znači, mislim da bi izgledalo drugačije zato što je B92, bez obzira na naš rejting, na našu popularnost i tako dalje, mi smo bili neko ko je bio izuzetno uticajan
I nas su slušali ljudi koji su donosioci odluka. I neke stvari koje smo mi emitovali, koje smo mi puštali u etar, su naprosto samim činom emitovanja, nevezano za rejtinge, bile neka vrsta mainstreama. A vi ste bili korektivni faktor društva i to je to. Je, i to je nešto što je naprosto sada više ništa nije blam. A tada je ipak bilo blam da radiš neke stvari, da neke ljude koji su zločinci i koji su okrvavili ruke, da ih glorifikuješ, da neke stvari ne nazoveš pravim imenom, naprosto taj etički moment je bio izuzetno značajan, to pokazivanje da nije sve u pukom profitu, već da treba podeliti kroz razne humanitarne aktivnosti i biti angažovan za taj javni interes u tom nekom rudimentarnom obliku je nešto što je nas, kako da kažem, ono usmeravalo i zbog čega je meni sada žao što toga nema u etru i što iskreno ne vidim ni da to mnogo i nedostaje. Ljudi žale, postoji neki lament, ali više tako na rečima nego da bi neko zaista učinio nešto da promeni. Ne, tu si skroz u pravu, ja se setim sada ono kad smo mi nismo imali ni po 20 godina kad smo radili ono, ako imaš sidu ako nemaš sidu, imaj me u vidu. Pa sam ja rekao, daj Bože, samo da to ja nisam napisao, Vera, ni ja kad smo svoje vreme, ono, kad sam ja Sefi lupio Krstić, ono, da je pozitivan. Mi smo se iz zezanja, iz šale, iz nekog klinačkog, ono, revolta ili bilo čega hteli da ispravljamo, da radimo to, pa ona sa Rim Tuti Tuki svoje vremeno, ja sam bio sa Canetom, Giletom i Milanom, kad su pravili taj tekst i cele te fore se sećam i koncerti neki koje smo radili u Skrcu dobrotvorni. Znaš, nekako smo vukli kao konji da bi danas imali pravo da uživamo u lepoj, ne penziji, nego u lepom ovom mladoj starosti, što ja kažem, i ono kao, ja sam strašno srećan što imamo svi porodici, što svi na neki način smo se ostvarili i na taj način, ono kao, nismo lišeni empatije od života, znaš, moja deca su ono, moj ukras, tvoj sin je ono isto tu negde, tačno smo tu negde svi podobijali decu kad je trebalo da je podobijemo i oni su nam ono izgleda spasli života, inače bi živci pokucali. Slažem se, zato što u suštini ono što smo prošli, znači imali smo neku misiju koja nas je rukovodila, znači nismo pravili pitanje da radimo stvari u koje smo verovali i ono što je činjenica jeste da niko od nas nema neke stanove, neku imovinu, neke stvari koje zbog koji bi se stideo i koje bi na neki način bili neki negativni bagaž iz prošlosti. Iz ove perspektive, kada su se pogubili svi ti kriterijumi i tako dalje, verovatno to neko ne može da poveruje uopšte, da je neko radio neke stvari iz ideala, tu ako bude neka lova, pa bilo, okay, tako da... Bilo je da kupimo pištolj za vodu. Ili kao da ja vozim Renault 4 i da yes. da on bude yes, auto da. Kojim će se razvoziti i yes. ekipa i humanitarna pomoć i ako treba da odem po knjige Ivana Stambolića, koje 92. objavljuje, ja odem mojom Renault 4 u štampariju ili odem do ambasade da preuzmem dekodere za članice ANEM-a da bi mogle da emituju BBC World Service, odnosno da bi mogle da se čuje B92 u etru širom Srbije. To su te stvari. I nisi posle toga došao do Verona i rekao daj mi pare za benzin. To je upravo to. Niti sam očekivao da posle 5. oktobra budem ministar, niti da budem tajkun, samo sam želeo da imamo, naivno sam verovao da treba da imamo fair uslove i da vas samo puste na miru. Ali se to nije desilo, niti je koncept te vlasti koja je došla razumeo nešto se zove watchdog media, znači uloga nekoga psi čuvari demokratije. To nikome tada nije bilo potrebno, već je ideja bila ma daj samo da sad mi zasednemo u stolice, da kupimo limuzine i da zapravo rasporedimo po medijima naše ljude na vrlo sličan način na koji je to rađeno pre nas i da naravno one prijatelje koji su bili dobri sa prethodnim vlastima postanu sada i naši prijatelji, a da oni koji su nam pomogli da dođemo na vlast, naprosto gledamo da marginalizujemo. Ja ne znam gde ti ljudi nađu te ljude, jer to je ono kad ih multiplicuju
impliciraš, njih je mnogo, ja imam užasnu sreću što ja ne poznajem te ljude i meni je ono jako drago da oni, no, oni verovatno mene poznaju i ja njih ne znam, niti me interesuju, tako da ne želim o njima da pričam. Ja. Za kraj samo da te pitam jednu stvar. Pošto mi smo radili kao muzički saradnici, svaki normalan beogradski momak je krenuo kao muzički saradnik i u Ritmu srca i na Studiju B i tako dalje i tako dalje. Nismo se nešto baš ono muzički bili ono kompaktibilni, ti si voleo ovaj, dobro, bili smo u Spandau, ti si voleo Spandau bale, tvoj brat je svirao u Duhniboru, znaš, tako da ono, ti si bio taj malo ono šminkerski fazon, ja sam više vukao na neki punk i rock. Reci mi, koja je tebi najomiljenija ploča XU prostora, ali moraš da mi obrazložiš. Zato što mene strašno nerviraju ono Pere Janjatović, Luković i Kremeri i ti koji su a priori proglasili idole za ploču svih vremena, koji su a priori proglasili Bistrini gdje tupli čovjek biva kad Šarla kao neku epohalnu ploču, a seti se kako je ta ploča je prodata u 3000 primjeraka svojevremeno. Ko je tebi? Pa, ja moram da kažem da... Nemoj dve, jedna. Jedna, ne, reću ti jedna. Jedna, ono, ti, ali jedna, mici koji evo, si ono slušao. Meni je, znači, meni je jedan od najdražih albuma, znači, da ne kažem, najbitniji album koji je uhvatio duh jednog vremena, a gde sam bio i neposredni akter, to je zapravo trostruki album. Znači, to dna. Je Ravno do dna. Znači, Azrin... album koji jeste snimljen u Kulišiću, ali je zapravo isti onaj koncert koji smo gledali. Znači, pamtim sve detalje. Znači, od 1. do 7. februara u SKC-u je bio svirao Johnny sa bendom. Znači, ja sam imao kupljenu kartu i gledao sam koncert u četvrtak 4. Dobro. Karte su inače uobičajeno u SKC-u, to su one bile u raznim bojama, znači koštale 80 dinara, ali za koncert Azre je cena bila 120 dinara i taj album od prvog do poslednjeg zvuka, takta, znači pamtim kao nešto što sam zabeležio, prvo nije mi bilo teško da snimim na Walkmanu taj koncert, pošto je to bio jedini način kako sam, nisam ja znao da će biti objavljen Ravno do dna. Ravno do dna je naknadno objavljen. A ti si to slušao kod kuće? Ja sam to slušao kod kuće kao neka vrsta ono rudimentarnog piratstva. Ne bi u životu pogodio da ti je to... Jeste, kako da ne, ja sam tad... Ti si to krio od nas, da se ložiš nazor, da. Pa dobro, dođe, sad sam se autovao. Da. Ali ne, ti si krio od nas da si slušao Azra, ok. Kažem nešto. Azra je bila ono za radne akcije. Azra je bila, da, zato što je tu uglavnom bila prepoznata iz perspektive te vrste aktivizma. A ja sam u Azri video, između ostalog, i sa muzičke strane, sa strane energije, to prženje. Ja mislim, sada kad pustim to u kolima 40 godina kasnije i odvrnem na najjače, to mi je onako jedan od najboljih ono feeling good osjećaja. Jeste, ali ja kapiram da tebi nije to zbog tekstova, nego zbog te vožnje, zbog te gruvanja i muzike. I zbog naprosto činjenice da je to bilo tada kad sam ja imao nepunih 15 godina, to je bio jedan od prvih mojih koncerata koji sam video i drugo, biti svedok nečega što će posle biti na toj ploči, znači kao jedan od najboljih albuma, XU, znači da se manemo ovih albuma koje si već pomenuo, znači to je već izlizana priča, uopšte ne ulazim sada i ne sporim, ali meni je taj album Ravno do dna, znači nešto što je sadržalo u sebi i prvi album, prvi album je fenomenalno. Prvi album i Filigrane, znači kao takve, i on je došao kao neki onako, kao, gledali smo u Johnny-a tada, kao... Čudan lik je bio Johnny. Pa ne, kako da ne, mislim, to je bilo... Marilyn Manson, ono pa znam. Jer 7 dana puniti tada SKC, to su stvarno pre, sada kažeš, pre 4 decenije. Jeste, to je jedino mogla Lepa Brena sa onih 30-50 koncerata u Domu sindikata. A ovo je bilo... Tada i tada i nikada više. Znači, a da ne pričam sada, bilo je tu i drugi divni koncert, niko neće zaboraviti,
Prljavo kazalište i Patrola u Pinkiju, jedan od najlegendarnijih koncerata. To je kad je basista Patrola imao udes sa onim njegovim kombinezonom, to se sjeća. Taj koncert u Pinkiju, jedan od najboljih koncerata. Nikada neću zaboraviti prvi koncert Party Breakersa u Dadovu. U Dadovu, da. Dadovu, da, kako ne. Nikada neću zaboraviti prvi koncert Discipline. Znači, kad je Žika Pavorčao iza Bubnjeva, da, tačno. To su, znači, sve neki, znači, nekako moje, moja, se naježi, moja sećanja jesu, su zapravo sećanja na te koncerte koje smo... Da, ti si volao da ideš po koncertima, ti si radio prikaze, ovaj, yes, bili smo na koncertu, se zvala rubrika, ali tako. Kao što, isto sada, kaži, ideš na koncertu, ne? Sve manje, kapiram, da. Ali u suštini smanjena je manja i ponuda, ali hoću da kažem, našao sam ovih dana, je bilo interesantno, ponovo je bila kiša na Tašmajdanu kad je bio koncert. Beogradski sindikat. Da. I onda se setio, napravio sam paralelu, rekao sam, čoveče, 85. smo pokisli na Bajagi. Bajaga, da. 37 godina kasnije, moj sin je kisne na Beogradskom sindikatu. Na Beogradskom sindikatu, sa drugom je bio na koncertu. I to mu je bio prvi koncert veliki koji je, no, kome je pristao u 7. razredu. I kažem, postoje neke ciklične stvari u životu koje, jeste, se okreću i ne ulazići u to da li voliš, ne voliš Beogradski sindikat i tako dalje, svako vreme nosi svoje, ali pokisnuti na Tašmajdanu i biti u dobrom raspoloženju. I siguran sam da će se on sećati tog koncerta kao što, kao što smo se mi sećali tog Bajaginog koncerta, koji sam po sebi sigurno nije bio, što se tiče sadržaja, nešto posebno, kao što je bila ta atmosfera i činjenica da si ti bio spreman da pokisneš i da pogine tamo na stage-u, zato što su se obložili kablovi. Yes. E to je, znači, 37 godina našeg života, a uvodu to je bio taj Johnny, da ne pričamo o nekim koncertima kao što je, na primjer, uvek se setim kada Gile kaže, rešili smo da napravimo orgazam, kad smo bili na koncertu Leba i Soli u Domu sindikata. Jeste, ja sam bio na tom koncertu. Ja sam bio na tom koncertu. Bili smo Žika, Darko Milojković, koji je posle svirao u Radničkoj kontroli, i ne znam ko je bio, koja je imao na sebi Lebi Soli majicu. Yes. To se seća, Lebi Soli majicu. I sećam se onog kamioneta, sad to ljudi osim naše generacije ne sećaju se, onaj tam kamionet, Tamić, koji je bio prilagođen scenskoj i binskoj opremi i na njemu je bilo napisano Lebi Sol. I to je bilo u onom haustoru, prolazu, jedan teget, i tu je bio kao, i rekao kao, wow, ovo je kao band. A sjeti se da je to bilo ono kao da oni su još uvijek bili u instrumentalnoj fazi Lebi Sol. To je bilo prvi moj koncert u životu i kao prvi koncert bez pevanja. Ja sam se smorio najstrašnije i jedino mi je bilo zvuk, je bio jak i prvi put sam se susreo s tim zvukom i potpuno genijalno. Ali vidiš ti, ja sad kad kažeš, meni je jedan od najvećih iskustava, ja sam tada još išao u osnovnu školu, bio koncert Vatrenog Poljupca u Pioniru. Pionir, brate, bio. I sećaš da je... Čitaš mi misli, ja sam bio na njihovom koncertu u Domu omladine i otpale su nam uši. Ja nisam slušao jače i koncert uđi, koji je bio bučniji. Da. Sećam se da smo otišli na koncert, ja nisam mogao da verujem. To je, znači, bilo onako vatreno krštenje, vatreni da gledaš poljubac, da, kao vatreni poljubac i kao da si na pisti, otpadaju ti uši od tog zvuka i te buke. Jezivo, ali to je jezivo, znaš, kao ta ekipa. Ne, ali bazi ti, mi u gradu, Pionir, kao sad ja, dete iz centra, razumeš, ono, ne znam da li sam video ikad te faci, ti odeš na koncert, ono, vatreno poljubac, kad sam ja video liko koji su tamo podolazili iz unutrašnjosti ili već iz Bosne, ovo ono, to mi je bilo jako simpatično i jako lepo. Moj najdraži koncert mi je bio, pomenuo sam prošle nedelje, ja mislim u podcastu, ili Rosić i ja smo pričali, ja sam, moja uloga kad su Katarina svirala velike koncerte je bila da izvodi magi. Ono, kako veš, slepi muzičar, tako veš, nešto tako zovu, da, zove se slepi muzičar, i onda ti vodiš muzičara do instrumenta i to, taj huk Hale Pioniri, to što sam ja doživio tada, meni je bilo super, a Ekaterinu nisam slušao uopšte u to vreme, kao ni mnogi, nego sam ih posle ono vremenom zavoleo i slušao, ali eto, najviše sam bio na koncertima EKV. I lepo je to vreme bilo, mi smo se baš onako gužvali po koncertima, išli smo, ono, volili smo i one, i od najmanjih svirki na Akademiji i Dadovu do tih velikih koncerata. Ja se sećam i onog seljačanja na stadionu INA, kad je
bilo ono bijelo dugme. Bili su, ne, pa bili su tu koncerti, ja se prisjećam i koncert, ja se sećam prvog koncerta Video Seksa u polupraznom SKC-u, ja se sećam prvog koncerta kad su došli ovaj Automobili, to je bilo u istom danu, u istoj večeri su Automobili i Video Seks nastupali. Sećam se odlično koncerta Lune. Da, Luna, Lune, pa onda koncert, jedan od najradosnijih koncerata sa najboljom emocijom je bio koncert, sećam se, prvi koncert animatora u Beogradu, u Dadovu. Oni su razvalili. Sećam se da smo bili toliko oduševljeni da smo skinuli sa izloga Dadova ovaj selotejp, znači poster, i odneli kući da zalepimo, koliko smo mi bili oduševljeni. To je bilo pre one histerije Anđelina zovu da im skinemo krila. To je znači bilo sam početak njihovog, ono koje mi smo rekli, wow, kao ovo je nevratno, u Dadovu. Čoveče, ali ja se sećam i grupe Boa u Skecu, pa se sećam, ja sam gledao s tadašnjom ribom Plavi orkestar, brate, ja sam samo bio u fazonu da me neko ne vidi, znaš, kao ono, u Skecu su imali koncert, tako da ono, lepo vreme bilo, ono, nadam se da će ovi naši klinci da se povrate malo, mada tih koncerata nema, ali vidim, ja sutra se spremaju za šetnju, ono, deca sa Vračara, ono, završeni osmaci, ono, video sam im playlistu, uopšte nisam ja nezadovoljan. Ne znam za pola stvari, ali svako vreme nosi, i ja se tu vrlo poštujem izbor koji prave. Jel mučiš si nad muzikom svojom? Nemam te pretenzije, zato što mislim da neka izabere, velika je ponuda. Velika je ponuda, uvek se setim nas koji smo, kad odemo u inostranstvo, bilo je ono, neko ide u muzej, a mi kažemo roditeljima, ostavi me u Tower Recordsu i vidimo se za par sati. Da, Virgin ili tako. Ti si kao ušao tu i potpuno gladnih očiju gleda sve te albume, ne možeš da veruješ. Yes. I hoće sve to da poneseš kući. E, taj osjećaj, to se teško sada može bilo kome opisati, niti ja lamentiram tim. Ja samo hoću da objasnim da je zaista postojalo neko drugo vreme, a da ne pričam o tome šta je bilo kada ti čuješ da će neki album biti licencno objavljen kod nas i da nećeš morati da juriš original. No More Heroes, sad će Stranglers, jer on je bio red kod Jugotona. Ili Dušane, čekaj, evo sad je aktuelno, danas, kad pričamo, danas je bio prijemni na Pravnom fakultetu. Dobro. Sećam se scene gde ja dolazim na prijemni na Pravnom fakultetu i pod miškom nosim The Queen is Dead, The Smiths, koji sam nabavio iz Londona, sledeći polažem ispit, gde idem? Idem pravo u Studio B, da odnesem Slobi Konjoviću da presnimi za paradu albuma i vibracije. Znači, to je tako funkcionisalo. Znači, niz ploča koje su zaista antologijske, koje smo nabavljali ko zna kakvim kanalima, glavna misija me je bila, meni nije bilo teško da kad čujem na akademiji neku pesmu, da sutradan zovem Srđana, da se nađemo, da mi da taj single ili album, da odnesem u Studio B, ne zato da bi mi imali, nego da bi mogla da čuje svi živi. Drugim rečima, Dušane, vraćam se ponovo, javni interes. Jeste. Zašto bi ja jurio nekog u nedelju ujutru da nađem ploču ili išao na Banovo brdo kad čujem da neko ima novi, neki single i novi album? Zato što sam smatrao da je to dobro za sve. Naravno. I bilo bi mnogo bolje kada bi bilo, kada bi ta kultura javnog interesa bila neka preovlađujuća kultura ovde. Ali to je nama bilo ugrađeno u memorijskom čipu. DNK. Ti si bio u vojsci kad sam ja pokrenuo demo listu Ritma srca i onda kad si se vratio iz vojske, ja sam jedva dočekao da ti to prepustim, pošto je onaj moj ormarić, seti se kad si rekao, ne znam, žalio si se Jelici i Gorici na mene da sam neuredan, a ja sam radio tad onu ploču, ne sećam se, izgubio sam nekim ljudima Bank Roberts, to mi je najžalije taj band, on dečko prodo skije, jebote da snime, demo snimak i ja mu izgubim traku, jurio me godinama, mesecima, ja sam se krio, ali nema veze, onda si došao ti i stvarno si uredio to, i seti se koliko smo se radovali kada Sloba uzme neku pesmu sa demo liste i pusti je na Diskomeru. To je bilo ono, naš kao potpuno ludilo, ja se sećam da sam imao ključ od njegove kancelarije, stalno mi je govorio samo Miki Nemoj Ramonse, i davao mi je taj ključ, tako da ono, sve smo to lepo proživeli, a to što kažeš javni interes, ja sam doneo Bonzo Goes to Bitburg, maxi single i This is England Clash,
prvi put u životu kad sam ušao u Studio B, uveo me Peđa Bajčetić i Voja Nedeljković i ja sam otišao kod Slobe i dao sam mu to i on je rekao hvala. Zoran Marjanović koji je Slobu snabdevao pločama je posle bio moj kolega Stuart u Jatu, fly direktor, mislim svi ljudi su se na kraju povezali i svi putevi su vodili da te ploče odnesemo Slobi. Jeste, i da to čuju svi. Da čuju svi i to je taj ukus koji je formirao Studio B, koji je formirao Sloba Konjović, koji i meni se čini da je to negde malo marginalizovano, kako kažemo, o tome se malo priča, a zapravo je to strašno veliki uticaj imalo čoveče, na formiranje svih nas. Formiralo je ovaj grad, što je rezultiralo jednim vremenom da smo bili mapirani na karti sveta kao jedno značajno mesto. Ne samo klub Akademije, nego sve to što se dešavalo tu i taj Studio B i ta muzika i vibracije i parada albuma i da ne pričam šta, svi smo mi učestvovali u tom projektu koji je Sloba fantastično na neki način usmeravao i sve to nas na kraju krajeva napravilo nas na ovakve ljude kakvi smo, da budemo ono časni, ponosni i šta god da radimo da stojimo iza svojih, ono, makar pravili sranje, ali ćemo, ja sam od naše generacije naučio najlepšu stvar, to da uvek umemo da se izvinemo. I ja hoću ovog puta da ti se izvinim ako sam nešto srao tebi i kada u životu znaj da nije bilo lično, nego sam si me nervirao zato što si ispravan i zato što prosto nekad bih volao da budem ti, ali ne mogu to. Hvala to, ti. To se tako rađa, razumeš? Hvala tako ti. Da ono, ne, kažem ti, bilo je tu nekih stvari, bilo je nekih situacija koje nismo mogli da se razumemo, jer kažem ti, ti si imao tu misiju, vuko si kao tramvaj, jak si bio u tome, nepokolebljiv i zaista volao jednog dana da budeš na čelu neke institucije, ali mislim da oko tebe ne bi bilo ni mita, ni korupcije, ni toga da li mene poznaš ili ne poznaš i mislim da bi tad volao da živim u zemlji u kojoj moja deca žive i deci ti je, na primjer, direktor javnog servisa. Evo, ja to opet sad javno kažem, da li će neko da me pljuje ili neće, baš me voli dupe, pravo ti kažem. Slušaj, sve je moguće i imamo godina koliko imamo, još... Boga mi, Mici, ono, ne znam kako ti s leđima, ali ja ono, jaš malo se savijam. Ali je činjenica da nema predaje. Nema. U tom smislu i u suštini uvek sam svež i svež u smislu i spreman za nove izazove, samo što sad to sagledavam iz drugačije perspektive na osnovu ovog iskustva koje imam i činjenice da je, ponavljam, izuzetno značajno napraviti taj ceo krug, jer ga onda razumeš, a kad napraviš taj krug tih 360 stepeni, onda u suštini ne postoje nepoznanici. Dobro. Čućemo se za godinu dana kada ti sin bude završio 8. razred, kukaj slobodno, vidjet ćeš kad prodaje hormoni, vidjet ćeš kad prodaje to, nije ono našo fazono vidjet ćeš, nego prosto taj, to što su napravili sa ovim polaganjem testova, evo i Urošev i Sinović i još malo da dođu, to što su radili s tim polaganjem testova, to je bukvalno zločin prema klincima, jer su ih ono što kažem, izgasirali na jedan pogrešan način i sad kao mi kao roditelji to pokušavamo da ublažimo, bavim se ovih tih dana da ih iščutiram posle na more, da grad ostane samo za nas i da, što ti kažeš, mogu da se parkiram gde hoću, da odem na taš kad hoću, da uživam. Mici, puno ti hvala. Ti ćeš verovatno nastaviti da se obrazuješ, ti ćeš verovatno nastaviti da živiš i da radiš na svemu tome za javni interes, za javno dobro i ono, živ bio, ono, pazi se, prosto ono kao, znaš, uvek se ja, ne mogu kažem brinem, nego, znaš, prosto mislim da niko nije sazdan od... Slažem se. Uzmi mother little helper ako se iznerviraš, znaš, nemoj da vučeš na suvo, grozan svet je oko nas, tako da ono, znaš, prosto i ne obraći pažnju na komentare, to mislim da si mi ti rekao to svoje vremeno, tako da ono, sad ja tebi to ponavljam, pusti komentare kojih, ono, da ne kažem šta, prosto znaš ko si, šta si i uvek ćeš biti ono naš prijatelj i dobri duh ovog grada i volim kad kažeš Mici da svi znaju ko je Mici, eto, to je to. Hvala, bilo mi je drago. Uroš Bogdanović, Saša Mirković, Mici, Bruno Nedeljković, vidimo se u sledećoj epizodi, sledeće subote. Ćao.